Dobroveče. Na pravom ste mestu. Događaj koji je potresao javnost i problem sa decom i nasiljem nad njima stavio je ovaj problem u fokus dešavanja. Ovo nas je podstaklo da o ovoj temi govorimo otvoreno i bez zadrške. Ja sam Antonela Jelić, a moji gosti večeras su direktorka Klinike za psihijatrijske bolesti, dr. Laza Lazarević, dr. Ivana Stašević-Kljajić. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. Direktorka najveće predškolske ustanove u Srbiji, Sanja Lazović. Dobroveče, hvala na pozivu, ali moram da vas ispravim, nije najveća. Nadam se da je najbolja i jedna od najstarijih predškolskih ustanova. Ja imam informaciju da je najveća, ali svakako se nadam da je najbolja. Nije, naprotiv, možda smo jedne među manjima, ali smo među najstarijima, proslavljamo 101. rođendan ove godine. Dobro, možemo i da krenemo sa pitanjima. Doktorka, kakva su vaše iskustva o zlostavljanju i šta je praksa pokazala? Kad se tiče zlostavljanja dece, mi se bavimo u, da kažem, nekom ograničenom obimu dečijom psihijatrijom i uglavnom smo fokusirani na adolescente. Ono što je zaista najčešće, to je da su ljudi koji vrše nasilje nad ovom kategorijom, u stvari njima bliski, ljudi u koje imaju poverenje i to nasilje najčešće možemo da gledamo, da kažem, iz neka četiri ugla, kao fizičko, seksualno, emocionalno i medicinsko, takozvano medicinsko nasilje koje podrazumeva u stvari uskraćivanje medicinske nege i zdravstvene zaštite deci. Što se tiče adolescenata, ovo može da dovede, obzirom da se dešava, da kažem, u nekom jako osetljivom periodu odrastanja, sazrevanja, može da dovede kasnije do reperkusija na lični razvoj tih mladih ljudi koji su, kažem, posebno osetljivi u tom periodu. Da li možemo izdvojiti neko od tih nasilja koje ostavlja najveće posledice? Ne, prosto ispoljavanje posledica i oblici su zaista potpuno individualni i zavise najpre od ličnih karakteristika dece. Kažem, svaka vrsta nasilja podjednako može dovesti do kasnije problema, a kažem, nekada i akutnih poremećaja mentalnog zdravlja. Pitanje za vas, kakva je praksa i šta je vaše iskustvo pokazalo u državnim vrtićima, a da se odnose i takođe na zlostavljanje, isključivo na decom, naravno? Tema je jako zanimljiva i kao što ste rekli da ovo što se dogodilo poslednjih dana u našem društvu sigurno ostavlja posledice i podstiče ovakve teme. Nasilje se sporadično dešava kao i svuda oko nas, može da dođe do toga i u predškolskoj ustanovi, ali predškolske ustanove su tako uređene da se gleda da se to ne dogodi. Tako da postoje sistemi i prosto jedan mehanizam zaštite ne samo dece, nego i zaposlenih u okviru jedne ustanove. A kada napravite paralelu između državne ustanove i privatne, da li postoji neka razlika i kakva? Pa razlika ne bi trebalo da postoji jer nas uređuje isti zakon, ali moram da kažem da što se tiče državnih predškolskih ustanova, one funkcionišu po istom sistemu. Velika je kontrola predškolskih ustanova. Svi zaposleni kada se zapošljavaju u jednu predškolsku ustanovu moraju da zadovolje određene kriterijume. To je možda i najvažnije, da kad neko ulazi u predškolsku ustanovu, pre svega mora da bude zdrava osoba i sposobna za rad sa decom. To je vrlo jasno definisano, a zna se šta to znači, tu je i doktorka koja može to da stručnije objasni. Takođe, osobe koje rade sa decom, znači nisu to samo vaspitači, medicinske sestre vaspitači, nego svi zaposleni u okviru jedne ustanove, to uključuje i stručnu službu i tehničko osoblje, neophodno je da poseduju dokumentaciju koja pokazuje da nisu osuđivani, krivično gonjeni. Znači, to je ozbiljna dokumentacija koja vas nekako kvalifikuje za rad u jednoj predškolskoj ustanovi. Ali je mnogo važno i da kada se ljudi zapošljavaju, budu svesni da će raditi jedan najlepši posao na svetu i da će u okviru jedne predškolske ustanove imati priliku da kreiraju nečiji budući život.
verujte da ja često kada neko dolazi na razgovor, istaknem da je najvažnije da znaju da su uzori deci, da smo mi domaćini jedne kuće i da je naša uloga, deca nas posmatraju, oni rade ono što mi radimo, ne ono što im govorimo. Tako da, em je uzrast osetljiv, em je delatnost veoma važna, po mom mišljenju. Doktorka, gledajući psihijatrijsku istoriju, a kroz pojavu modernog društva, praćenu svakodnevnim inovacijama, da tako kažemo, koliko je došlo do evolucije i neke šire lepeze zlostavljanja? To se nije mnogo promenilo. Nasilje je ubikvitarna pojava, karakteristična za sve meridijane, sve društvene grupe. Prosto ne možete odvojiti jednu grupu u kojoj je to više ili manje zastupljeno. U principu ljudi strašno generalizuju stvari i nekad čak i preusko gledaju. Ne dolazi toliko do generalizacije koliko do nekog uskog fokusa. Ako se desi neki karakterističan, specifičan, medijski atraktivan događaj, onda svi misle da se nasilje može odnositi samo na jednu društvenu grupu, na jednu starosnu grupu i slično. Ne, nasilje je ubikvitarna pojava. Nasilje, rekli smo već, može biti i emocionalno, i fizičko, i seksualno, medicinsko, to sam nabrojala za decu karakteristično, kad se odraslih tiče, ono može biti i ekonomsko vrlo često i tako dalje. Znači, mi ne možemo reći gde se to najčešće i najviše dešava, mi možemo pregovoriti o tome koliko tolerišemo nasilje, koliko, kako ga tretiramo i koliko govorimo o njemu otvoreno. Eto, to su neke možda kulturološke razlike. Mislim da naše društvo jeste malo konzervativnije u tom smislu, što ima neko objašnjenje u nekim psihološkim razlozima. Teško je žrtvama da govore o tome. Nekada ima malo razumevanja za to i slično. Nekada je problematično uopšte govoriti o tome, jer kažem, postoji mogućnost da se nešto prebrzo ili olako okarakteriše kao nasilje. Ali, jeli, evo, ja ću da kažem kao građanin koji jeste aktivni učesnik u društvenom životu, mi imamo nekada nasilje kao odgovor na nasilje, znači to verbalno nasilje, naš javni diskurs je prepun nasilja i mislim da, ajde da kažem da neke loše pojave koje se desi jesu dobar povod da o tome razgovaramo i da korigujemo sve te neke društvene pojave koje nas mogu, da kažem, unaprediti za budućnost kao društvo. A kako se ponašati u situacijama, tačnije kako žrtva da se ponaša u situaciji kada pretrpi nasilje? Znate šta, prvo, mi moramo da radimo na edukaciji, na prosvećivanju stanovništva. To može, jeli, da vrlo, vrlo lako bude i domen mentalnog zdravlja, odnosno promocije mentalnog zdravlja. Mi moramo ljude da naučimo da prepoznaju nasilje, da nauče da osjećaju, da poznaju sebe i da govore o tome šta nije dobro, šta loše percipiraju i šta loše osjećaju. To je broj jedan. Znači, ljudi moraju da se edukuju o tome. Onda će biti lakše da govore o tome, jer će biti unapred pripremljeni da je nasilje nešto što vas čini slabijim, oduzima vam i motive i energiju, nekada vas dovodi u stanje kada prosto vi niste dovoljno sposobni da pričate o tome. Dalje, treba ih uputiti i na sistemsku podršku. Naše društvo je u prethodnom periodu od pre par godina napravilo ogroman iskorak u borbi protiv nasilja. To je čak na nivou intersektorske saradnje. Znači, uključeni su ne samo Ministarstvo pravde, Ministarstvo unutrašnjih poslova, uključeno je Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo prosvete i sl. Znači, to je sada jedna šira društvena akcija koja svakog dana dobija na aktuelnosti, ali mislim da moramo i dalje da radimo na tome i više da radimo na tome i da uključujemo više stručni rad, a manje da to vodimo kao, da kažem, teme za tabloide i za, da kažem, neke neprimerene javne rasprave, da to tako nazovem.
Slažete se da pogledamo prilog, s obzirom da smo uradili razgovor sa predsednicom privatnih predškolskih ustanova, Dušankom Tasić, pa ćemo nastaviti naš razgovor dalje. Idemo na prilog kratko. Bilo koji vid nasilja u vrtićima i uopšte bilo gde je nedozvoljen. Pogotovo sa malom decom, ja se to osvrćem čisto profesionalno, jer ako je neko vama dozvolio i dao na obrazovanje i vaspitanje neko dete od godinu do 7 godina, mislim, apsolutno morate se ponašati ne da je vaše dete, nego da je kao 3 puta vaše dete. Znači, sve ono što ne biste voleli da se dešava vašem detetu, ne smete sebi dozvoliti ni u radu sa tuđom decom. Tu tek treba da budu zaista rigidne mere za sve koji apsolutno pokušaju bilo kakve oblik nasilja, a da ne pričamo ako se nasilje i desi. Ja sam lično da se pojedinac kažnjava koji izvrši to delo ili se ustanovi da je pokušao to delo i da mu se apsolutno do kraja života zabrani rad u toj sferi rada i naravno da snosi i krivičnu odgovornost. Predsednica Udruženja privatnih vrtića ističe da je odabir vaspitača veoma važan i da se ne razlikuje od izbora u državnoj ustanovi. Odabir vaspitača je kao i u državnom vrtiću. Znači, diploma vam je ulaznica da možete uopšte da učestvujete u konkursu i da dođete da radite taj posao. Sve ostalo je drugačije. Znači, da biste došli na posao, morate da prođete i psihofizičku pripremu, odnosno proveru koju radi Nacionalna služba za zapošljavanje, koja radi to fantastično, odgovorno. Morate da prođete određeni probni rad. Prosto taj neki feeling koji stvarate između dece i sebe mora da bude na adekvatan način, ne možete da radi kako hoće. Dušanka Tasić kaže da je veoma komplikovano da roditelj dođe do saznanja da njegovo dete trpi nasilje i da je u prvi mah neprepoznatljivo. To što ako vidite da neko malo podigne glas ili sve to, naravno da je to nedopustivo, ali prosto morate mnogo, mnogo oprezni da budete u donošenju takvih, da kažem, rezultata ili već ishoda da se nad nekim detetom dešava nasilje. Ovo kad se desi onako drastično, to je najmanji problem. Mislim, najmanji problem u velikom problemu. Mnogo su teži oni sitni postupci koji se dešavaju, a da nismo ni svesni da se toga desi. Ne možete detetu da kažete da je glup, da je blesav, da je šašav, da je ovakav ili onakav. Sve su to stvari koje na dečjoj duši ostavljaju neki efekat koji nije poželjan. Videli ste prilog, mi nastavljamo naš razgovor. Možete li nam reći ukratko kada se uključuje inspekcija i kakva je procedura? Mnogi roditelji ne znaju kako da zaštite svoje dete. Možda mnogi roditelji ne znaju, možda je to mišljenje javnosti, ali mislim da roditelji u predškolskim ustanovama znaju kakva je procedura, jer su oni uključeni u neposredni rad ustanove. Svaka ustanova ima svoj statut ustanove i definisan je rad ustanove vrlo precizno. Roditelji su vrlo obavešteni o tome i kroz roditeljske sastanke i na samom upisu kada se upisuju vrtić, ali ne samo tako, nego kao aktivni učesnici saveta roditelja. Znači, savet roditelja je jedno veoma bitno telo svake predškolske ustanove. Tako da roditelji jesu upoznati sa procedurama. Takođe, svaka predškolska ustanova ima različite timove koji funkcionišu u okviru ustanove i štite prava ne samo dece, nego i zaposlenih jedne predškolske ustanove. Jedan od tih timova je tim za zaštitu dece od diskriminacije, nasilja i zlostavljanja i zanemarivanja. Tako da on jasno definiše šta se radi u kojoj situaciji kada do takvih situacija dođe, a dešava se da dođe. Znači, to nije isključeno, ali kažem, retko je. Nije to učestala situacija. Dobro. Samo još da dodam da osim ustanova ovog tipa i u zdravstvenim ustanovama je u skladu sa zakonom obavezno prijaviti svaku sumnju
na nasilje. To je, kažem, još jedan od mehanizama unutrašnje i spoljašnje kontrole kad se tiče nasilja nad ne samo decom, već i drugim starostnim kategorijama. Možemo da čujemo i vaše mišljenje povodom ove situacije, odnosno nemilog događaja koji se desi u vrtiću na Voždovcu. Postavlja se pitanje da li je kriva i osoba koja je snimala ceo događaj i nije reagovala i sprečila nasilje. Volila bih da čujem mišljenje i doktorke, a i vas. Pa ja ne mogu da, ne znam šta se desilo i inače nemam običaj, nije etično da govorim pre pravosudnih i ostalih kontrolnih organa o nekom događaju. U svakom slučaju snimanje unutar jedne takve ustanove mora biti uređeno nekim internim aktima, zakonskim, podzakonskim i uopšte statutom, koleginica spomenula, kažem, eto još jedan akt koji uređuje unutrašnje funkcionisanje jedne ustanove. Kažem, to zavisi i nekada i od akreditacijonog standarda, odnosno standarda kvaliteta ako je implementiran u samoj ustanovi. U svakom slučaju, snimanje jeste protivzakonito ako se radi u nekim posebnim uslovima. Možemo li kratko? Ja se slažem sa koleginicom, vrlo je to neprijatna situacija i teška je za komentarisanje, pogotovo kad niste imali neki realni kontekst te cele situacije, zato je teško o tome govoriti. Svakako da je zabranjeno, strogo je zabranjeno bilo kakvo snimanje i fotografisanje dece i bez saglasnosti roditelja. I kad je u profesionalne svrhe, naravno da je korisno da vi snimite neku aktivnost kada radite sa decom, jer ćete iz takve aktivnosti izvući, kako da kažem, unaprediti vaspitno-obrazovni rad, imati priliku da komentarišete, a znate da se vaspitači i sestre vaspitači ceo život stručno usavršavaju do kraja svoje karijere, stalno rade na sebi i unapređuju vaspitno-obrazovni rad. Ovo je vrlo nezgodna situacija, što kažu, pitanje je šta je motiv za snimanje takve situacije. Tako da ni ja ne bih iskreno o tome govorila, jer nekako, znate, ponekad je i kontekst, kad se nešto izvuče iz konteksta, potpuno dobije drugu dimenziju. Bez da me ne shvatite pogrešno, namere da ja nekog branim ili optužim za nešto. Nekad je neki postupak vaspitača može da se opravda, a da nekom deluje sa strane potpuno drugačije. Ne kažem da je to za ovu situaciju, nego prosto postoje takve stvari, znate. A kažem, da li je sada ta osoba mogla da spreči to nasilje na licu mesta? Zašto je snimila, to su pitanja i za tu osobu na kraju. Ali nije profesionalno objaviti neki snimak bez saglasnosti roditelja, izneti na kraju privatnost potpuno te dece, jedno pravo na privatnost i njihovo pravo na neku njihovu ličnu privatnost vi ugrožavate na taj način. Da li je naše društvo sposobno i spremno da prekine tu ustaljenu praksu da svaljuje krivicu na žrtvu? Ja se ne bih složila da smo mi baš takvo društvo. Mislim da mi jesmo kompetentno društvo u svakom smislu koje odgovara i vremenu i mestu u kom obitava. Naravno da se ne može generalizovati do te mere ta stvar. Opet kažem, mislim da je i to jedan stav koji je nametnut putem medija, tabloidnih medija, kojima u stvari odgovara neka atraktivna tema koja će zainteresovati što više ljudi, naravno iz komercijalnih razloga, i to je razumljivo, ali zaista smatram da mi jesmo društvo koje može i koje zaista svakog dana živi tu neku etičku priču kad se radi o žrtvama, o onima koji nasilje rade i slično. Mislim da mi kao društvo nemamo problem sa tim, osim što je li takav stav i takva floskula može biti medijski atraktivna. A opet se vraćam da smo mi možda konzervativno društvo na nivou pojedinca, gde vrlo često se žrtve osjećaju loše i gde mogu očekivati naknadnu viktimizaciju ako javno govore o tome. Zato mislim da je dobro što smo na putu osnaživanja institucija, gde sve može proći kroz institucije, a ne kroz medije prvenstveno, da je to za žrtvu i bolje i komfornije i sigurnije. I mislim da svakog dana možemo imati primjer. Mislim da bi bilo dobro i da razgovarate o tome sa ljudima koji rade u institucijama, koje se u stvari bave procesuiranjem slučajeva nasilja, gde sigurna sam ćete naći sagovornike koji vam govore o
zaista dobro definisanim, preciznim procedurama koje štite integritet i lični i neki drugi same žrtve koja je odlučila da prijavi neku vrstu nasilja nad njom. Mislim da imamo dobru zakonsku regulativu i mislim da upravo to i živi kroz institucije. Mislim da je možda sada prioritet da govorimo o tome koliko je važno da se mi naviknemo na institucionalno rešavanje većine stvari, a ne rešavanje putem pritiska na javno mnjenje, kažem opet preko nekih senzacionalističkih naslova i šta još već, ne u javnom diskursu. Apsolutno se slažem. Recite mi koliko je teško za žrtvu da uopšte govori, s obzirom kako ste rekli da je ovo konzervativno društvo. Da li je to zbog osjećaja stida, straha, sramote i onda se žrtve povlače u sebe i ćute godinama? Ne, žrtvama je a priori teško, zato što nekada nasilje doživljavaju tako dugo da se hronificira njihov osjećaj niskog samopoštovanja, niskog samopouzdanja, pada energije, neki razvijaju kompletne slike depresivnog sindroma, posttraumatskog sindroma i slično, što vas, kažem, potpuno sprečava u tome, prosto nemate niti snagu, niti volju, niti motiv, upravo zbog toga što vas je to nasilje do te mere iscrpilo da ste razvili neku vrstu psihopatologije. To je, znači, vrlo očekivano. A kad sam ovo malo pre rekao što ste navili, ja sam mislila na javno govorenje o nasilju i opet podvlačim, mislim da kao društvo imamo bar ne samo dobru osnovu, nego mislim da smo puno uradili na prevenciji nasilja i kažem da mislim da je zaista prioritet da edukujemo ljude da te institucije postoje. Možda ljudi ne znaju dobro kako da se kreću kroz sistem institucija koje, gde mogu rešiti ove probleme i da se edukuju da krupne probleme, ne samo probleme u vezi sa nasiljem, već sve probleme rešavaju kroz institucije, a ne kroz, da kažem, senzacionalizam. Da, to je problem generalno. Jer, da, to je problem generalno zato što na taj način može da se, kažem, mogu neke stvari da se zloupotrebe. Eto, to je opasnost i, kažem, opet, ne mislim da je izlaganje privatnosti nešto što je u svakom smislu poželjno. Slažem se. A recite mi, kako razlikovati osobu koja ima autoritet nad decom i osobu koja vrši nasilje? Generalno je to veoma diskutabilno kod našeg naroda, upravo i zbog tog načina o konzervativnom shvatanju i prosto vaspitanja. Pa kada govorimo o tim stvarima, šta znači autoritet? Evo, ja sad se preispitujem kao vaspitač koji je radio dugo u grupi sa decom. Autoritet ste kad sa puno ljubavi nešto radite i dete vam veruje. Taj pogled koji vi dobijete od deteta, ono će uraditi sve da nekako potvrdi tu ljubav između vas dvoje. To je za mene autoritet. Možda neko pogrešno doživljava šta je autoritet. Vi možete da budete zahtevan vaspitač, neću reći strog vaspitač, možete da budete zahtevan vaspitač koji sa puno ljubavi dolazi do cilja. Ljubav je nešto što je u ovom poslu ključno. Predškolsko vaspitanje i obrazovanje, ceo taj stepenik je prvi stepenik u sistemu obrazovanja. Neverovatna je uloga naše delatnosti na budući razvoj te ličnosti. Mislim da je svako u predškolskoj ustanovi ima svest o tome koliko je važno da se prema deci pažljivo postupa i sa puno ljubavi. Vi treba da imate puno ljubavi ne samo za taj konkretan vaspitno-obrazovni rad, nego za sve oko sebe. Jer kad potvrdite to kod sebe i nekako zračite, znate, kad je neko nasmejan, kad je neko, on je isto autoritet. Za mene autoritet u predškolstvu neko ko je nasmejan i jako lepo radi sa decom, deca su srećna što dolaze u vrtić. Za mene nije autoritet neko ko je strog a priori. On je strog je pa je strog. Šta to znači? Znači, jednostavno, autoritet se gradi tako što sa decom lepo radite, sa puno ljubavi.
Kako roditelji da prepoznaju da dete ima problem u vrtiću i da trpi nasilje? S obzirom da deca ne govore o tome, tačnije jako malo govore. Pa znate šta, i to je tanka je linija u kom je to uzrastu i u kom je to periodu. Mm-hmm. Posebno osetljiv period adaptacije kada se dete tek upiše u predškolsku ustanovu i krene da pohađa vrtić, desi se recimo nekad, to su neki primjeri iz prakse, da u početku dete vrlo rado prihvati sve, nekoliko dana se ponaša fantastično, sve utisci su predivni, dolazi kući pun utisaka, a onda odjednom kaže ništa mi se tamo ne dopada, vaspitačica viče, onda iznosi i neke stvari koje možda nisu ni istina. To se dešava kada dete shvati da je tu pod nekim zahtevom. Znači da postoji određen, da kažem, dnevni raspored na koji se on navikava, odnosi sa drugarima, odnosi sa vaspitačima. Prosto ulazite u neku kolotečinu i treba da se prilagodite. I onda je to detetu nekada teško. E, tu je mnogo važno poverenje između roditelja, vaspitača i ta neka zajednička interakcija. Važno je da su roditelji deo i te adaptacije i deo rada vrtića. Oni su naši najbolji saradnici. Oni su za nas direktna spona između nas i deteta, ali tako? Što pre uključite roditelje u rad vrtića, nekako se dobije jedna lepa atmosfera u kojoj dete prosto uživa i vi imate jednu divnu atmosferu. Naprimjer, sada je ove godine korona doprinela da zbog ovih mera koje su na snazi, vi nemate mogućnost uključivanja roditelja u neposredan vaspitno-obrazovni rad tako što će doći u vrtić i imati neku aktivnost sa decom i tako dalje. Ali postoje drugi načini na koje mi jačamo te zajedničke kompetencije i družimo se i pokušavamo da taj vrtićki život unapredimo i da nam svima bude bolje. I da dobijete adekvatnu povratnu reakciju. Tako je. Doktorka, da li ste se susretali sa decom koja su u ranom periodu odrastanja, tačnije detinjstva, zlostavljena na bilo koji način i možemo čuti vaše iskustvo, ne konkretno, nego generalno? Pa da, naravno da su takva deca vrlo često korisnici usluga sistema zdravstvene zaštite, naročito njegovog dela koji se bavi zaštitom mentalnog zdravlja. Ono što bih ja mogla da kažem, da podvučem i kao šlagvort na vaš prethodni dijalog, je to da postoje neki znaci koji mogu ukazati na to da deca jesu zlostavljena. Naravno, oni teško govore o tome što zbog uzrasta, kao što ste naveli, što zbog straha i, da kažem, prethodne, ajde uslovno kažem, pripreme od strane onog lica koji ih zlostavlja, da se ne govori o tome. To nekad budu neki tajni paktovi njihovi i tako dalje, jer se uglavnom radi o poznatom nasilniku koji je blizak na neki način sa detetom. Također, kažem, postoji strah od kazne od roditelja, jer dete zna da se dešava nešto što nije baš u redu. Kažem, svaka nagla promjena ponašanja kod dece svih uzrasta može roditelju da bude signal da se nešto dešava. Ne eksplicitno nasilje, ali između ostalog i to. Deca se povlače u sebe, često se socijalno izoluju, zatim imaju probleme sa spavanjem, sa ponašanjem, bivaju agresivna ili autoagresivna, odnosno sklona samopovređivanju. Uspeh u školi ili ponašanje u vrtiću se također menja. Nekada čak i vaspitači mogu da identifikuju nasilje koje dete doživljava izvan predškolske ustanove. Da ne bude da se samo u nekim institucijama, odnosno ustanovama, takve stvari dešavaju. Znači, postoje čak nekada i staratelji koji vrše nasilje. Kažem, ovo su neki simptomi koji su vezani za mentalno zdravlje. Vrlo često vi imate, kad se tiče fizičkog i seksualnog zlostavljanja, vrlo jasne telesne simptome i znake koje često viđaju kolege pedijatri u svojim ambulantama i sl. Također se mogu vidjeti posljedice medicinskog zlostavljanja.
sve ono što znači kompromituje funkcionisanje jednog deteta odražava se na njegovo ponašanje i na njegov emocionalni život. I to je nesporno i to je nešto što oni koji su jako bliski s detetom mogu veoma jasno da vide i naravno u nekoj atmosferi poverenja i bliskosti sa detetom vi možete puno toga kasnije i saznati od njih i naravno opet posljedično, odnosno vezano za to, potražiti adekvatnu profesionalnu pomoć jer svi znamo i svi moramo da znamo da se nasilje može desiti bilo kome od nas, ne samo deci, ne samo jednoj kategoriji ljudi, svako od nas jedno može biti žrtva nasilja i važno je da znamo da uvek trebamo da potražimo pomoć i u našem društvu i u ovoj državi imamo gde da je potražimo i zaista adekvatnu, kao adekvatnu i da je dobije. Hvala. Na koga se najviše svaljuje krivica? Tačnije, za koga možemo reći da je kriv ukoliko se nasilje nad decom prećutkuje, odnosno ćuti se o tome ili, kao što reka doktorka, roditelji ne vide ukoliko se dešava u vrtiću da njihovo dete ima problem. Da li krivica ide roditeljima ili u suprotnom smislu, odnosno u drugom slučaju kod vaspitača? Mi svi zajedno učestvujemo u odrastanju dece i kada je tim je uspešan kada zajedno funkcioniše. U jednoj preškolskoj ustanovi vi imate stručnu službu koja obilazi vaspitače koji rade sa decom u grupama, znači to je tim koji je sastavljen od psihologa, pedagoga, socijalnog radnika, medicinske sestre koja se bavi preventivno-zdravstvenom zaštitom, a naravno da i direktori obilaze i nadgledaju rad grupa. To je veoma važno, jer svako ponašanje koje izlazi iz nekog koloseka koji se smatra normalnim i poželjnim, se lako uoči, pogotovo u sistemima gde imate veću kontrolu. Normalno je da su tu i koleginice i rukovodioci vrtića. Prosto svi kao sistem funkcionišemo. Tako da ne postoji mogućnost nekog zataškavanja, bar iz moje prakse, bar ja ono što sam doživala, jer i našim pravilnicima ponašanja u ustanovi bliže se definiše taj odnos prema poslu, postoje pravila i za zaposlene i pravila ponašanja i za roditelje i prosto kad vi u okviru toga poštujete ta pravila, ne postoji mogućnost da dođe do nečega, ali isto tako postoji disciplinska odgovornost za svakog onog ko prekrši ta pravila. Znači, postoji put kada se tome da se neko kazni. Ja sam imala jedan primjer iz prakse da je koleginica dobila otkaz zbog ponašanja koje nije primereno. Znači, to je zaista retko, ali to može da se desi. Naravno, niko ne želi da bude saučesnik u nekom negativnom ponašanju, da ne kažem zlostavljanju u odnosu na neko dete. Mi smo razgovarali i sa direktorkom udruženja Dece obolele od autizma, Vesnom Petrović. Pre nego što nastavimo naš razgovor sa gostima u studiju, pogledat ćemo prilog. Nasilje je štetno i za decu ometenu razvoju i za decu tipičnog razvoja. Ono što je teže kod dece i što je, kako da kažem, mnogo veće nazadovanje tog deteta, ono, njegova nesreća, njegova tuga, njegovo povlačenje, znači potpuno u sebe, je zato što ono samo ne može da se snađe. Zato što takvo dete s ometeno u razvoju, pa i autizam, su manje više bez komunikacije, znači ne komuniciraju, ne govore. Zato što u tako malom uzrastu, ja sam videla ono vrtić, ono je jaslena grupa za jaslice, znači ta deca su potpuno nesnađena, ona ne razumeju svet oko sebe. Onaj dečak nije razumeo vaspitačicu šta je ona htela. On je plakao zato što se plaši. Znate, to je stvarno bilo, ne znam. On je uopšte nije razumeo. Znači, ono je, ja sam to već jednom rekla, ono je vrtić tuge, a treba da bude vrtić sreće. Vesna Petrović odgovara zašto roditelji ne mogu primetiti da njihovo dete trpi nasilje. Po jednom znaku da neće da ide u vrtić. To je sigurno. Da neće da ide u vrtić, da
hoće da skrene da šeta, da hoće da se vrati kući. To je apsolutno sigurno i svako dete, ne samo autistično, i tipično dete, ako ne želi da ide u vrtić, nemojte ga terati da ide u taj vrtić, vidite šta nije u redu. Znači, to je, o krivici roditelja ne možemo da pričamo. A evo zašto? Ne zato što sam ja roditelj pa branim, nego zato što su to godine roditelja, godine, znači sa tako malom decom, ukoliko je autizam prisutan, vrlo zbunjeni, vrlo tužni i dalje ne znaju šta se događa, znači nema nikakve dijagnoze, vide da njihova deca, da se sa njima nešto dešava i to u psihologiji ima, oni prolaze te razne faze i praktično njima je tad pomoć potrebna i od stručnjaka, znači sa druge strane, dijagnostičari i tako dalje, te tako i sa ljudima koji stručno rade sa njihovom decom u toj ustanovi. Nasilje nad detetom u vrtiću Zamak izazvalo je lavinu komentara, a direktorka udruženja dece koja boluju od autizma još uvek je potrešena zbog šokantnog snimka tog zlostavljanja. Lično, ono što sam ja videla, mislim da je to istina, jer za mene je taj prilog bio zaista šokantan, ja nisam mogla uopšte da se sredim jako dugo vremena. Način na koji se ponaša, znate, vrtić je predškolska ustanova i on je vaspitna ustanova. I on služi da, znači, vaspitavate malu decu, znači od početka zajedno sa njihovim roditeljima, da se nekako nadograđujete i služi za to da deca tamo budu srećna, da budu srećna sa svojim vaspitačima koji treba da budu kreativni i tako dalje. Sad, da li treba pričati sad o sistemu, o velikoj grupi, što je isto moguće, jel, i tako dalje, ali onda šta smo uradili? Čak nemamo ni kvalitetno čuvanje. Suština je, zašto, šta je vrtić, kakva je ustanova, a šta dobijamo od tog vrtića. Sve to može da se popravi ukoliko dobro sarađuju roditelji i stručnjaci koji rade unutra. Doktor Saša Milićević govori iz stručnog ugla koliko je tema nasilja osetljiva za svakog pojedinca. Boravak dece u vrtiću je jedna specifična situacija i naravno zavisi i od deteta i od vaspitača, to je jedna interakcija, a kroz odnos deteta prema vaspitaču se zapravo reflektuje i odnos roditelja prema deci. Tako da mi svi smo naravno vrlo osetljivi na to kakav će biti odnos prema našem detetu, ali moramo da budemo svesni da je taj posao vaspitača izuzetno odgovoran, izuzetno težak i da kažem vrlo, vrlo pipav. Jer nekad i mi sami ne možemo da izađemo na kraj sa svojim detetom, a onda očekujemo od vaspitača da uradi sve ono što mi možda nismo mogli. Dakle, izuzetno odgovoran i težak posao. Naravno, kogod se odluči za taj posao, mora da bude svestan da će tu proći kroz mnogo nezgodnih situacija. Dakle, deca su vrlo izuzetno osjetljiva. Njihov taj psihološki profil je vrlo, vrlo neobičan. Nije kao kod nas odraslih. Oni su jedna prazna tabla na kojoj mi spisujemo to. Dakle, sve što rade roditelji, sve što rade vaspitači, oni će snimati. Naravno, nipošto to ne dozvoljava i ne omogućava bilo kome od nas, ni nama roditeljima, niti vaspitačicama da budu grubi i da koriste neku vrstu sile. Dakle, to je ono što je izuzetno važno. Spekulisalo se dosta o tome kako prići pojedinim grupama najmlađih. Pedijatar ističe da za svako dete treba imati specifičan odnos, te objašnjava kako bi trebalo da izgleda ta interakcija. Odnos prema zdravoj deci i odnos prema deci koji imaju, recimo, određen stepen mentalne retardacije ili imaju, recimo, neki oblik autizma, je ipak drugačiji. To zahteva, naravno, da svi vaspitači budu upoznati i obučeni. Ili ne moraju svi, bar jedan deo, bar jedna vaspitačica u vrtiću mora da bude obučena za odnos prema toj, odnos sa tom decom, jer to se vidi, recimo, kad dođu deca u ordinaciju, mora čovjek da bude vrlo delikatan. Ne može isti odnos da ima s detom koji ima, recimo, astmu, koji ima kijevicu, lupulu pluća i sa detom koji ima autizam. Dakle, moraju da budu jako vešti i, naravno, to podrazumeva jedno izuzetno veliko strpljenje. Na prvo mesto, jedan dobar odnos, što ne sumnjam da sve vaspitačice imaju čim su se odlučile za taj posao, ali pored svega toga, mora da postoji jedan veliki stepen strpljenja i način da se to dete na neki način animira. Ako je, recimo, u pitanju autizam, to su deca koji imaju jako, jako slab ili nikakav odnos sa spoljnim svetom, to je teško, da ne kažem, nemoguće. Međutim, opet, na neki način to dete mora da se postavi u neku poziciju, u neku situaciju gde ne može da napravi neki problem, gde ne može da našteti nekom drugom detetu, što bi moglo posle da prouzrokuje neku vrstu grdnje ili nečega, ali to opet, da se vratimo nazad, zahteva obuku.
Dakle, lično mislim da svaki vrtić mora da ima bar jednu osobu koja će biti obučena za odnos sa decom koji imaju posebne potrebe, ili recimo dete sa autizmom koje takođe spada tu. I tu također spadaju deca koja pripadaju u nekoj grupi hiperaktivnosti. Sad je to postalo malo i moderno, da kaže, znate, moje dete je hiperaktivno i što je rekao jedan lekar, otkad postoji termin hiperaktivnosti, nisam vidio nevaspitano dete. Znači ima i deca koja su, znate, temperamentna, da ne kažem čak i nevaspitana, ali ima i deca koja su hiperaktivne. Hiperaktivno zahteva određen psihološki pa čak i psihijatrijski tretman. Dakle, ne možemo sve pravdati time da je dete hiperaktivno i sve stavljati na grbaču vaspitača. Naš sagovornik smatra da kućno vaspitanje ima ogroman uticaj na ponašanje dece u vrtiću. Ako roditelj kući detetu dozvoljava da dete radi sve što želi, znači ako to dete neko koje crta po zidu, ako to dete koje udara čekićem po zidu, ako to dete koje roditelje vuče za kosu ili radi nešto što zapravo dete ne bi trebalo da radi, ne možemo očekivati od vaspitačice da će to da suzbije. Dakle, dete će ispitivati, ona će tražiti granicu dokle to sme. Znači, dete ne sme da stavlja ruke u tikač, dete ne sme da radi ono što ne sme. Mi svi znamo, zapravo, dovoljno smo veliki svi, bez obzira da imali decu, nemali, mi tačno znamo šta se sme, šta se ne sme. Tako da je odgovornost roditelja vrlo velika. Dakle, roditelj u momenta kad preda dete, on predaje dete sa svim svojim navikama koje smo ga mi tu uveli. Znači, ako je to dete koje će tući drugo dete, pa ne može vaspitačica biti kriva, on je tu koji će to da suzbije. Ali se postavlja pitanje, da li je sad ona, recimo, opasna, da li on dete zlostavlja, ako mu kaže, sedi, moraš da pojedeš do kraja. On ustane, on mu kaže, sedi. Da li je to zlostavljanje? Ili, ako kaže, moraš da nacrtaš šta sam ja zadala, a dete kaže, neću, ona kaže, moraš. E sad, da li je to dete zlostavljeno? Dete može dođe kući i kaže, terala me Ivana, vikala na mene. Od vikanja nikome ništa loše nije bilo. Znači, fizička sila naravno se ne sme dozvoliti, ali neka vrsta podignutog glasa možda nije loša. To mora da se standardizuje, naravno ne sme ni da to bude toliko da dete dobije neki oblik psihotraume. Ali zato je vrlo važno da se to standardizuje i da uvijek budu svesni roditelji da dete nosi navike iz kuće. A vaspitačica će uspjeti to koliko toliko da koriguje. Ipak je najvažnije ono što se nosi od kuće. Videli smo šta je rekla Vesna Petrović, mi se vraćamo našoj temi u studiju. Doktorka, možemo li kratko da se osvrnemo, da li se razlikuje pristup vaspitača ili roditelja kod kuće deci koja boluju od autizma i deci koja su zdrava ili nestašnoj deci? Imamo negde te tri kategorije. Pa možda imamo i više kategorije. Mislim da pristup deci je jedinstven sa aspekta pažnje i evo spomenula je gospođa koja se ovim profesionalno bavi, ljubavi i posvećenosti. Tu ne sme da bude nikakvih razlika zato što je period odrastanja važan za formiranje ličnosti, odnosno odrastanja njihovog u neke odrasle ljude koji trebaju da nastave da grade društvo kome svi pripadamo. A s druge strane, da postoje individualne potrebe svakog deteta i mislim da to jeste na neki način uvršteno i u plan i program rada sa decom. Naravno da svi ljudi koji se bave tim poslom imaju u vidu uzrast deteta, mogućnosti deteta. Nekada nije dobro ni preterati sa preterati sa precenjivanjem mogućnosti dece da učestvuju u nekom edukativnom, vaspitnom procesu i slično. Kažem, razlikuju se sigurno pristupi kategorijama koje trebaju inkluziju na neki način, ali to na neki način obogaćuje, koliko god je zaista teško i zahtevno za rad, obogaćuje život od te dece koja onda imaju zaista priliku da od najranijeg uzrasta uče toleranciju, razumevanje različitosti i slično, a opet deci koja trebaju inkluziju, ovo pomaže kao neki stimulativni faktor od spolja. Vaše mišljenje s obzirom da ste vi, što se kaže, na licu mesta? Pa, hvala vam što ste pomenuli ovo. Nama su sva deca jedinstvena i ista u našoj želji da ona odrastu lepo. To je ono što je najvažnije. Razlika je što neka deca na poseban način zadovoljavaju svoje potrebe, a deca imaju iste potrebe. Sva deca žele da su voljena i da uživaju ljubav svih nas oko njih i da zadovoljavaju svoje osnovne životne potrebe.
Inkluzija je doprinela zaista da su deca koja na specifičan način zadovoljavaju svoje potrebe prihvaćena u društvu i da to je dobrobit za sve. Dobrobit je i za decu koja nemaju poteškoće u razvoju jer su naučila da budu tolerantnija i verujem da ćemo mi u budućnosti imati manju stopu nasilja upravo među tom decom jer će naučiti da prihvataju ljude koji su različiti oko sebe. Doktorka, gde se najčešće pojavljuju slučajevi zlostavljanja? Da li imate neku informaciju ili statistiku o tome i ko su zlostavljači? Nemam zaista neke brojeve koje bih vam iznala da bih vas fascinirala svojim znanjem. Jer u principu ja sam adultni psihijatar i sve ovo što govorim je u stvari neko opšte znanje koje mora da ima svaki lekar koji se bavi mentalnim zdravljem i svaki profesionalac iz domena zaštite mentalnog zdravlja. Rekla sam da već da su to uglavnom osobe koje su jako bliske toj deci, osobe iz najbližeg okruženja, a naravno imamo i slučajeve eklatantnog, dramatičnog nasilja nad, kad kažem decom, ja mislim možda i uopšteno na neke osetljive kategorije gde su izvršioci takvih dela u stvari specifične ličnosti ili ličnosti koje imaju neku vrstu psihopatologije i tada nemamo ovo pravilo da su bliski ili da se poznaju, već se ova dela dešavaju ad hoc iz nekih psihopatoloških motiva. A kakav je profil žrtava? Da li se on menja vremenom ili ostaje isti? Nema, možemo žrtve, možemo biti svi. To je ono što moramo da znamo i da poručimo i da stalno ponavljamo. Ne postoji profil žrtve. Žrtva može biti žrtva nasilja svako od nas, svakog dana, na bilo kojem mjestu. A profil zlostavljača? Profil zlostavljača već može da bude nešto, da kažem, definisaniji, ali ni tu ne možemo baš da se potpuno jasno izjasnimo. Prosto, opet kažem, vrlo često su to ljudi koji su na prvi pogled čak nekada i društveno na visokoj lestvici uspeha društvenog, nema tipičnog profila. Prosto moramo znati da se nasilje može desiti bilo gde, bilo kome, moramo naučiti da govorimo i da tražimo podršku za sve ono što smatramo da urušava naš lični i fizički integritet. Ići ćemo kratko na prilog. Uradili smo razgovor i govorili smo na ovu temu sa Davorom Štefanekom u Sportskom savezu Srbije. On je iz svog ugla, iz ugla roditelja i kao vrhunski sportista govorio na ovu temu, a sad ćemo čuti šta nam je poručio. Ja iskreno kažem, ne znam šta bi uradio u tom trenutku. Ne bi ni volio da se nađem u toj situaciji, ali jednostavno i ne opravdavam, eto ja kako sam preko medija čuo da je ta žena zaposlena kao spremačica, u stvari radi kao vaspitačica. Ja bi prvenstveno kažnjavao direktore te koje tako zapošljavaju ljude, ali i jako je teško, možemo da pričamo, treba birati sigurno, treba birati ljude koji će ti raditi u takvim ustanovama, ali nikad ti ne znaš ko je u stvari taj čovek dok se eto ne desi ovako nešto, nažalost. Nasilje u vrtiću mi je baš grozno, ali jednostavno strogo bi kaznio tu i prvenstveno tu ženu koja je to radila, ali ja osuđujem, sad sam setio, pošto sam gledao snimak, ja osuđujem prvenstveno osobu koja je to snimala prekršenih nogu i nije reagovala. Mislim da i ta osoba koja je to snimala i ona treba da bude kažena, jer jednostavno ne mogu da verujem da neko može da gleda skršenih ruku i nogu, da neko tako maltretira dete. To jednostavno mi ne ide u glavu i to mi je van svake pameti da kažem. I mislim da bi tu osobu koja je to snimala trebalo bi je kazniti, a ne samo ovu koja je to uradila. Davor Štefanek ističe da je nasilja bilo i ranije, a da se o njemu nije govorilo. Sigurno da ima takvih slučajeva, ali moje mišljenje je da u svakom vrtiću prvenstveno treba da postoji kamera. I ja bih dao svakom roditelju da može da vidi tu kameru. Možda bi to bilo i dobro, a i loše u nekim situacijama, jer imaš roditelji koji bi zvali za svaku sitnicu prvenstveno.
direktore vrtića, ali jednostavno imaju 0,2, da kažem 0,24 kontrolu nad svojim detetom i mogu da pogledaju, jer tehnologija je tako danas savršena da jednostavno ti se povežeš na tu kameru i možeš da vidiš svoje dete šta radi u svakom trenutku. I mislim da je to, da bi to treba svaki vrtić da ima u Srbiji i jednostavno onda bi mogli i roditelji da reaguju i ne bi, možda bi manje bilo ovakvih situacija. Štefanek za sebe kaže da je bio nestašan dečak i da nikada ne bi zatvorio oči pred nasiljem. Nećemo da se lažemo i imao sam i znao sam i da se potučem i tako, ali ja sam se naravno sa svojim vršnjacima ili sa starijima od sebe uglavnom. Kad sam bio mlađi, to sam sve naravno prerastao, hvala Bogu, ali evo imam jednu situaciju, sam gledao ispred mog deteta, je bilo u centru grada Subotice, dva dečaka su napala jednog dečaka u centru grada Subotice kod McDonald'sa i ja sam bukvalno sam vidio šta radi, nisam mogu da verujem i ustao sam i još ću vam jednu situaciju zanimljivu reći. U tom McDonald'su da sam ja sedao, pored mene stoji sedela žena koja u komunalnoj policiji nije odreagovala, a ja sam ustao i odreagovao sam da ne bi dirali momke i na kraju se ispostavilo da je to jedan od mojih rvača koji je bio, ali on razdvajao u stvari i onda sam ga, i onda sam ih baš pitao, mislim, kakav je to način da se u centru grada tučite, još moj sin me gledao onako uplašeno šta se dešava, nije mu bilo jasno. Tako da ja zaista, zaista protiv nasilja sam i jesam bio impulsivan i sve to, ali sve se to preraste i kako dobiješ decu i sve, jednostavno vidiš neke stvari se menjaju i protiv nasilja sam 100% i sigurno da svaki vid nasilja kad bi video na ulici bio drago, ovo sigurno. Kapiten vaterpolo kluba Crvena zvezda osuđuje svaki vid nasilja. Ja osuđujem svaki vid nasilja nad decom. Smatram da vrtići trebaju da budu sigurna luka za našu decu i mjesto gdje je nasilje zabranjena tema. Svaku primjenu sile vidim kao nesposobnost struke za obavljanje svog posla. Miloš Vukićević ističe da se vaspitavanje dece promenilo u odnosu na period njegovog odrastanja. Pravim vrednostima i poštovanjem starijih mi smo učili od naših roditelja. Slobodno vreme posle škole koristili smo na košarkaškim i fudbalskim terenima gde smo se igrali sa drugom decom i tako održavali zdravo naše telo i zdrav duh. Dolaskom interneta i novih tehnologija mnogo se promenilo. Sada su kompjuteri, pametni telefoni i tableti postali deo naše svakodnevnice. Mislim da svaki roditelj treba da kontroliše sadržaj koji njegovo dete gleda na internetu, kao i vreme koje provodi, jer deca postaju asocijalnija, nervoznija i neretko podučena pogrešnim vrednostima. Vaterpolista dodaje da sport i nasilje ne idu zajedno. Moram priznati da na svojoj koži nikad nisam osetio nijedan vid nasilja od strane protivničkih navijača ili trenera koji su mi trenirali. Jednostavno smatram da nasilje i sport ne ide zajedno. Naš sagovornik spas vidi u sportu. Roditeljima bih poručio da svoju decu daju na sport. Ja bih pre svega dao prednost kolektivnim sportovima, jer se tu uči o timskom radu i veštinama koje kasnije kroz život mogu da se prenesu na rad u nekom kolektivu i zdravom odnosu sa ljudima. Čuli smo što je rekao Davor Štefanek, a možemo sada da nastavimo dalje s obzirom da je on govorio iz ugla roditelja, pored toga što je vrhunski sportista. Šta roditelji da urade u ovoj situaciji? Imate li neku poruku za njih? Koja je kardinala sada? U kojoj situaciji? Mislite kad se dešava nasilje? Pa najbolje je da direktno razgovaraju ako se odnosi, ako se sumnja na nasilje u predškolskoj ustanovi, ako me to direktno pitate. Jeste. Najbolje da se odmah obrate predškolskoj ustanovi i razgovaraju sa vaspitačem. Postoji neka hijerarhija, znači imamo i vaspitača i rukovodioca i stručnog saradnika ustanove kako bi se problem rešio i eventualno nasilje prijavilo. Znači niko tu
ne beži od neke odgovornosti, ali postoji procedura koje se pridržavamo, jer nas profesionalizam uvek čuva od svega onoga što je amaterizam, jel tako? Znači, onoliko koliko smo mi profesionalci, nas čuvaju procedure, upravo smo toliko i uspešni u poslu. Tako da... A da li postoji rešenje da se crne brojke, ove statistike nasilja smanje? Pa ja mislim da je to proces. Prosto, ako mi od malena učimo decu kako da se zaštite i kako da prepoznaju nasilje i da jačaju svoje kapacitete i svoje kompetencije kako odrastaju, prosto mora da postoji sistemsko rešenje da se svi osnažujemo kao društvo i ovo što je doktorka pominjala, da svako zna da nasilje može da se desi u bilo kom trenutku, na bilo kom mestu i da bude svestan toga da i to nasilje prijavi ako do toga dođe. Nezgodno je pričati o tome, nije laka tema i baš je ovako široka. Kad postavite takvo pitanje, malo je širi spektar svega o čemu može da se razgovara. Doktorka, šta vi mislite, kako i na koji način možemo smanjiti te brojke? Pa, prvo moram da kažem da mislim da ne postoji precizna statistika u vezi sa nasiljem u Srbiji. Bar ne o ovoj vrsti nasilja o kojoj danas govorimo. Kad gledamo druge vrste nasilja, kao što su, ne znam, ubistva ili već, postoji, kažem, mnogo kategorija nasilja. Nasilje je mnogo širok pojam. Tu smo negde u sredini nekih evropskih lista, mi nismo zemlja sa visokim stopama nasilja. Sjedinjene Američke Države, recimo, su zemlja sa nekom od najviših stopa nasilja na svetu, uprkos stalnoj borbi protiv te pojave. Naravno da trebamo puno da radimo na tome, svaki pojedinačni slučaj je jednako težak. Kažem, ne moramo da to merimo nekim brojevima i da nekim brojem budemo zadovoljni. Mi moramo da radimo stalno na tome da stalno tu pojavu dobro detektujemo, da je dobro rešavamo, da imamo jasan put, jasnu nameru, da ne tolerišemo nasilje i onda ćemo moći jednom verovatno da radimo evaluaciju, odnosno procenu šta smo uradili na nekom putu za neki vremenski period, naravno prateći rad svih nadležnih organa, svih institucija koje se bave ovim. Neću da zaboravim da spomenem i mnoštvo nevladinih organizacija koje se bave borbom protiv nasilja na svim poljima. Moramo puno više da integrišemo aktivnosti sa nevladinim sektorom. Jednostavno moramo svi kao društvo da budemo na tom istom putu, da kažemo stop nasilju, tolerancija nasilja ne sme da postoji ni u kom slučaju, ni na kom mestu, ni u kojoj oblasti. Prosto ona mora da bude potpuno na nuli. Ne smemo da tolerišemo bilo koju vrstu nasilja. Mi smo generalno nemi za takve stvari kao nacija. Ne bih ja rekla ništa. Gledajte, da bismo tako generalizovali stvari, mi moramo neke pojave da merimo. Niko nije izmerio koliko smo mi tolerantna nacija za nasilje. I zbog toga ne trebamo da na taj način devaluiramo sebe. Ja baš smatram da smo mi jedna nacija koja je sklona časnom pristupu rešavanju nekih problema, znači to problema koji imaju, da kažem, veliku etičku dimenziju. Tako da, hajde da onda radimo na tome stalno. Mnogo je važno da postoji svest o tome. I evo, vi ste večeras prosto dokaz koliko se u ovoj zemlji zaista i misli na ovu pojavu i ovo jeste dobar doprinos upravo borbi protiv nasilja. Edukacija stalna, stalno opominjanje ljudi koliko je nasilja među nama i koliko smo svi dužni da ga sprečavamo. Da kažem da je to zadatak svakog pojedinca, odnosno celog društva. A opet bih naglasila i ogromnu ulogu medija u svemu tome, obzirom na ogroman uticaj koji imaju na celo društvo. Mislim da je mnogo važno smanjiti količinu nasilja koje možemo da vidimo svakog dana u tom nekom javnom diskursu, u elektronskim štampanim medijima, na društvenim mrežama. Mislim da moramo
kažem, da radimo kao kompletno društvo. Ne može jedan sistem sam, ne može sam zdravstveni sistem, ne može sam pravosudni. Mi moramo kao društvo da smo jedinstveni u odluci da stanemo na put nasilju. A zašto mora ovako nešto da se desi, kao što se sada desilo u vrtiću, nasilje nad detetom, da bismo mi govorili o tome? Zašto se ne bavimo takvim temama kada se pomene neki novi projekat, kao što je bilo, pitaću i vas posle, evo sada da čujem doktorku. Pa, da vam kažem nešto, prevencija je inače nešto što smo, čini mi se, malo zanemarili. Ne samo mi, kad smo zanemarili, ja mislim da je to globalna pojava i evo pandemija COVID-19 je potpuni primjer koliko je svet u celini, odnosno medicina kao nauka, koliko smo se svi fokusirali na lečenje, na moderne tehnologije, na rehabilitaciju, a u stvari smo svi tako malo brinuli o prevenciji, pa smo se iznenadili i priroda nas je ponovo podsjetila koliko je važno. To je važno i za društvene, negativne društvene pojave. Moramo da radimo na edukaciji, na prosvećivanju i na prevenciji. To je ono što je jako bitno. Rad sa decom je jedan od najhumanijih. Evo sad smo rekli, baš i pričali sa doktorkom, pre emisije smo vi i ja razgovarali na temu da je jako mali odziv i da je ispraćeno medijski jako malo kada je u pitanju neki novi projekat. I možete nam reći zašto je to tako i zašto se u prvi plan stavlja upravo samo kada se desi neki ovakav slučaj. Hvala vam što ste postavili to pitanje, jer je veoma značajno da mediji budu saradnici i neki naši... Evo, možda je prava reč saradnici za promociju svih onih dobrih stvari koje se u vrtiću dešavaju. Jer nekako mislim da i roditelji čija deca nisu u vrtiću, tek treba da dođu u vrtić ili možda i jesu u vrtiću, a nisu mnogo obavešteni o tome i ne znaju koliko se lepih stvari događa u vrtiću i šta sve, koliko sjajnih stvari vaspitači i svi oni koji rade sa decom rade i šta sve postižu sa decom takom tog uzrasta. Često je loša vest najbolja vest. To su nam pokazali mediji nebrojeno puta do sada. Tako da je nekako sve ono što je negativno, što se dešavalo u vrtićima, dešava se kao i u svakoj profesiji. U svakoj profesiji imate neka iskakanja. To je potpuno prirodno. Ta iskakanja su i kod nas. Samo je njima data do te mere velika pažnja. Ja razumem, preosetljivost društva na decu je veoma velika i to je normalno. Deca su nam najvažnije, ali tako? Da. Ali ako ističete samo te stvari, onda smo nekako i obeleženi u društvu. A postoji toliko lepih stvari koje, ja sam sigurna, bi zasenile sve ovo vezano i za nasilje i za neke negativne stvari koje se dešavaju, kažem, ali ne u toj meri koliko se dobrih stvari dešava. Ja bih volela da sam ja urednik vaše televizije, a nisam, nažalost, svaki dan bi bile vesti iz vrtića. Ima mnogo dobrih vesti iz vrtića. Slažem se, mi smo razgovarali i sa zaštitnikom građana, Zoranom Pašalićem, koji nam je dao savete kako se zaštititi, kako da se ponašaju roditelji. Pogledat ćemo sada prilog i vraćamo se u studiju. Kontrola je završena i vrtiću je zabranjen rad, privremeno, pretpostavljam, ne trajno. Ono što smo mi obavestili sve koji su učesnici u ovom postupku, to je da tražimo informaciju o tome kakva je kontrola bila, kako je izvršena i rezultati te kontrole, kako se ovakve situacije ne bi ponavljale, mada je ovo sistemski problem koji se odnosi na vrtiće ne samo u Beogradu, nego i u Srbiji, a to je da li je ono što već postoji kao vrtić ili one ustanove koje već vode brigu o deci, da li su oni svi preregistrovani po novom pravilniku koji je vrlo rigorozan i da li ispunjavaju uslove iz tog pravilnika. Jer zakon koji se odnosi na ovu oblast je vrlo striktan u pogledu svih onih, da tako kažem, normativa ili onih pravila koje moraju imati sve ove ustanove da bi mogle da obavljaju ovu delatnost. Jednostavnije rečeno, ono što ima vlasnik vrtića mora imati svi zaposleni u vrtiću da bi uopšte mogli da obavljaju tu delatnost, posebno oni koji se bave samim decom, odnosno vaspitanjem i obrazovanjem dece, koji moraju imati licencu, a ako licencu nemaju, moraju imati mentora i mi sada apelujemo
da se polaganje za licencu malo ubrza, jer obzirom da se čeka po nekoliko godina da bi lica koje nemaju licencu, da imaju mentora, mogli da dobiju licencu i da bi na taj način se ispunili sve zakonske obaveze. Zlostavljanje mališana u vrtiću na Voždovcu nije usamljeni primer, navodi Zaštitnik građana. On ocenjuje da je raznih vrsta zlostavljanja bilo i ranije, ali da je najveći problem u otkrivanju ovakvog vida nasilja u roditeljima. Obzirom da prosvetna inspekcija, gradska ili republička, kontrolu vrše, gradska jednom godišnje, republička jednom u 3 ili 4 godine, neki put i češće, ali ne za period manje od 2 do 3 godine. Tako da je jedini način da se dođe do ovih saznanja praktično prijava roditelja ili nekoga iz vrtića od zaposlenih, što se jako, jako gotovo uopšte i ne dešava. Tako da samo rigorozne kontrole, ne one koje su po prijavanju, one redovne koje, kao što sam rekao, su relativno retke, i to kontrole koje ulaze u svaki, da kažem, kolokvijalno poru života i rada u vrtiću. Ne samo da se pogledaju dnevnici, da se vidi da li je to sve što se obavlja, nastava i briga o deci, praktično se bavi, obavlja prema planu, nego da se prisustvuje samoj nastavi, odnosno onima aktivnostima koje se deca bavi. Tek tada, uz takve kontrole, imat ćemo pravu situaciju, odnosno da oni koji organizuju, koji osnivaju vrtiće, njihovi vlasnici, znaju da će stalno biti pod metom inspekcije. Rešenja za zaustavljanje nasilja nad najmlađima u predškolskim ustanovama postoji. Zato Zoran Pašalić za Na pravom mestu detaljno objašnjava koji su to mehanizmi, kao i da je ključna stvar saradnja sa prosvetnom inspekcijom. Prvo i osnovno je, kada se neko bavi obrazovanjem, ne samo dece, ne predškolskog uzrasta, nego i školskog uzrasta, onda univerzitetski, čak i kada se bavi obrazovanjem odraslih, on mora da ispunjava određene uzuse. U ovom konkretnom slučaju, po našoj proveri, radi se o privrednom subjektu koji kao svoj osnovni delatnost nema obrazovanje. Tako da je on bio, da tako kažem, u sivoj zoni od onih ustanova koje kontroliše prosvetne inspekcije, odnosno kontroli prosvetne inspekcije izostale, prosvetna inspekcija nimala pravo. Sad se tu postavlja ključno pitanje, a to je saradnje između samih inspekcija, jer privredne subjekte praktično kontrolišu druge inspekcije, tržišna, poreska i da sad ne nabrajam sve. A da ne govorimo o tome da li je javnost znala da je osnovna i primarna delatnost obrazovanje, a da to nije bilo u registraciji, da bi onda prosvetna inspekcija mogla da ih kontroliše. Znači, same inspekcije moraju da sarađuju i da se onda obavi ono što bi rekli kompletan nadzor. Kako je registrovana institucija, firma, privredni subjekat, koju realno delatnost obavlja, onda koliko je cena tih usluga. Jer mi smo se bavili, bavimo se u ovom trenutku freelancerima i njihovim poreskim obavezama. Ja postavljam pitanje, kakve su bile poreske obaveze ovakvih škola, da li su ih plaćali i po kom osnovu. Znači, ne smemo posmatrati nijednu pojavu pojedinačno, već ih moramo posmatrati grupno i ne sme nijedna inspekcija da radi bez saradnje sa drugim inspekcijama. Svakako ne da prevazilazi svoje nadležnosti, to se ne sme, ali da ima saradnju kako bi došli bliže do informacije i osujetili ovakve, da kažem, ustanove. Da bi naši najmlađi sugrađani bili zaštićeni od nasilja, Zaštitnik građana ima jaku poruku. Tu poruku upućuje upravo na adresu roditelja koji na bilo koji način posumnjaju da im je dete na meti zlostavljača. Kontrolišite ko vam čuva, ko vam obrazuje, ko vam vaspitava decu. Prva i jedina. Čuli ste šta je rekao Zaštitnik građana i sve o postupku koji je pokrenut, a mi se vraćamo u studio. Vi ste imali jednu zanimljivu konstataciju, ćemo li čuti sada? Pa jesam, mogu da podelim sa vašim gledaocima na jednom događaju koji se desio u Dečijem kulturnom centru, a povod je bio Međunarodni dan deteta. Igrom slučaja sam bila tu, pošto je bila i neka tribina. Zoran Pašalić je rekao jednu sjajnu stvar, a moram da priznam da sam ja prihvatila u svojoj praksi i često to govorim. Deca nisu naša budućnost, deca su naša sadašnjost. I dajmo im sadašnjost, a budućnost će sami da grade. Pa bi bila to i moja poruka možda za kraj. Doktorka, možemo li čuti kratko vašu poruku? Da, slušajte svoju decu, gledajte svoju decu i vidjet ćete
sve sami, a deca će vas nagraditi ljubavlju. Hvala vam puno što ste odvojili vreme, ja sam uživala, nadam se da ste i vi. Ovo je kraj samo prvog dela razgovora, mi se brzo vraćamo u studiju. Novo nasilje je zgrozilo Srbiju. Navodna decenijska zlostavljanja u glumačkoj školi Mike Aleksića isplivala su na svetlo dana. Ova tema je pokrenula pitanje šta se zaista dešava na javnoj sceni i ko se krije iza plašta sreće. Sa mnom večeras u studiju proslavljena rukometašica Svetlana Ceca Kitić. Dobroveče. Dobroveče i vama. Glumac Svetislav Goncić. Dobroveče. I glumica Eva Raz. Dobroda. Dobroveče, dobrodošli. Možemo li da krenemo od vas? Može, kako ne. Možemo da uporedimo ovu aferu koja se dogodila kod nas. Svi znamo o čemu se radi. Govorimo o tome nekoliko dana unazad. Možemo reći da je to neki naš balkanski sindrom sa sličnim situacijama u inostranstvu. Pa da čujemo vaše mišljenje. Naravno, prvo hvala vam što imam ovako divno društvo pored sebe. Ti si muškarac među nama. Da. I drago mi je da na kraju krajeva pričamo o ovoj temi, jer ovo je tema koja se, mislim, ovaj slučaj je pokrenuo, ali ovo jeste jedna veoma značajna tema koja se tiče našeg društva i ne samo našeg društva danas, nego našeg društva duboku u prošlost. S druge strane, ovo je tema koja se tiče celoga sveta i te primere imamo u svim zemljama, pa i u onima koje su, da kažemo, najrazvijenije u tim društvenim odnosima i najnaprednije. Dakle, radi se o tome da ako možemo sad da postavimo temu, a neko će o tome sigurno još više i dalje razmišljati, da nisu nužno političke ili socioekonomske okolnosti okidači za takve stvari, da vi imate devijantne ličnosti, da je taj procenat seksualnih delikata ili devijantnih ponašanja u stvari u nekom procentu zastupljen u svakoj naciji, nezavisno dakle od okolnosti. Mada okolnosti definitivno mogu da trigeruju određeno ponašanje. Što se nas tiče, mi imamo taj broj ljudi i nažalost ovaj slučaj potvrđuje kroz tu užasavajuću statistiku da to postoji i kod nas. Dakle, pitanje je prevencije u jednom koraku, a s druge strane i konsekvence i odgovornosti onih koji takva dela čine. A da li mislite da je ovakvih slučajeva bilo i ranije, a da se o njima nije govorilo? Ili... Pa sigurno. Jeste. Sigurno je bilo, međutim, ovde je ekspozicija velika jer se radi o možda oblasti, dakle, u pitanju je branša jedna određena. Međutim, treba sigurno govoriti o svim onim slučajima koji su prisutni ne samo u našem društvu, nego i na celom svetu. Sigurno postoje žene, majke, sestre koje nisu, kako bih rekao, u toliko u fokusu. Dakle, mi moramo kao moderno društvo se bavimo zaštitom ravnopravnosti, da se maksimalno spreči nasilje na ženama i nasilje bilo koje vrste tog tipa. Tako da sigurno postoji i postojalo je. Da. Eva, šta vi mislite? Pa, ja isto mislim da je ovaj slučaj strahovito isforsiran, jer ne postoji kolektiv gde se tako nešto upotaji ili javno se ne događa. I da smo se mi sad, čovjek još nije osuđen, mi nemamo pravo da govorimo o njemu kao silovatelju. Ja čovjeka nikad u životu videla nisam, ni te devojke. I čovjek dok se ne dokaže da je kriv, on je nevin. A ova medijska hajka na ovaj slučaj je toliko degutantna i toliko zastrašujuća. Ja sam bila u jednoj emisiji gde me je novinarka napala i dokazala da sam kriva, jer je ona znala nešto. To gledala cijela Srbija. I molim vas da toliko ostrašćenosti, da jednu babu napadne jer baba misli drugačije. A ja mi nisam nikog silovala. Ja, niko mene nije prijavio, ali ona je rekla, vi ste rekli, onda je neko njoj na mobilni slao nešto. I svi su mogli da čuju da ono što je stiglo mobilnim, da to nije dokaz ničega. Ali kao da se meni sudilo. Jer znate, ja mislim da bi tu država morala da interveniše.
jer to je ljaga na obraz Srbiji, da se mi ponašamo kao divlji zapad. Kao da smo mi, da mediji pozivaju na javni linč. A to je nemoguće, mislim. Ja sam gledala emisiju na nekoj tuđoj televiziji, ne na vašoj, gde jedna vaša koleginica, novinarka, na pitanje voditeljke da li bi ona napravila intervju sa Miroslavom Aleksićem, kad bi mogla, ona je rekla ne, ja njemu ne bih dala uopšte prostora da se brani. To je bilo u direktnom prenosu. Pa molim vas, pa šta to znači da u Srbiji ne postoji druga strana? Neka, ja ne znam da li je on kriv, ja nisam držala sveću. Ja znam za neke druge stvari da li je kriv ili nije. Ali ovo je najveći zločin, ali ako se zna da se dogodio, a ne da na osnovu pretpostavke raščerečiti čoveka i nadati mu nikakvo ljudsko pravo da se brani. Da, to ostavljamo tužilaštvu. A Ceco, zanima me da li u sportu li postoje slučajevi seksualnog zlostavljanja? Da, reći ću vam i o tome, samo da se nadovežem na evo, naravno, da sam jedna od onih koji ne osuđuje nekog dok se ne dokaže. Međutim, jedna druga strana je možda nešto dobro nam je donelo to što pričamo. Inače, o nasilju koje nad ženama ili porodičnom nasilju, gde toliko puno pričamo, u stvari malo toga uradimo i zaista, naravno, da neću da osuđujem. Ukoliko je to uradio, to je za svaku osudu i zaista najteža moguća kazna bi trebalo da sledi. Da, volimo da se pridržimo linču i da linčujemo bez dokaza, to smo mnogo puta dokazali, međutim, neka se priča, neka se digne glas, neka ovo bude jedan ovako javni poziv svim ženama, svim žrtvama nasilja, da znaju da nisu same, da znaju da država stoji iza njih, da zna da ceo sistem stoji iza i da napokon svim tim nasilnicima treba stati na kraj, treba mnogo toga pričati, da li te kazne treba, a po meni, naravno da treba da budu veće, naravno da sam i za ovo, ukoliko sam dobro pročitala, da je Zorana Mihajlović za to da se napravi registar svih nasilnika i to je nešto ono što je dobro donelo celokupna ova situacija. A šta mislite, zašto se ćuti na ovu temu, pre nego što se osvrnemo na sport? Pa ćuti se, ja mislim, pomalo iz razloga što smo mi još uvek zemlja, da tako kažem, da je žena negde možda, malo pre smo rekli o ravnopravnosti, još uvek mi tu ravnopravnost nemamo, ne mislim ravnopravnost u smislu da totalno, ja prva ne bih htela da budem ravnopravna u svim pogledima sa mojim muškarcem, ali negde sam mišljena da hiljadu puta se čulo kad žene neka prijavi, dala mu je povoda, ne bi ona da nije mrla. Još uvek negde robujemo tim nekim predrasudama, a zaboravljamo da ulazimo u 21. vek. To bih trebalo i tekako da prestane i po cenu ne znam čega da budemo prozvane. I da jesmo mahali i da jesmo krivi, ali nasilnika u svakom slučaju treba prijaviti, bilo to fizičko ili psihičko maltretiranje. Dobro, možemo sada se osvrnemo na slučaj. Da, evo, ja sam malo raspričala. Pa ja sam i tekako sretna što pripadam generaciji koja je koliko toliko imala, da tako kažem, zdravije neko odrastanje ili je živjela u nekom zdravijem ambijentu, gde je broj tih slučajeva, da tako kažem, možda ja igrajući taj rukomet nisam ni primećivala, ali sam se uvek trudila da budem društveno aktivna, da negde ne budem samo rukometašica, nego pošto sam i majka i žena, uključivala sam se u razno razne emisije, razgovarala i volim da pričam o svemu, ali mislim da u naše vreme nije bilo, ja koliko znam, ja prvo da je bilo, ne samo kod mene, nego kod bilo moje neke drugarice, ja bi to sigurno prijavila i rekla, jer sam žena koja je uvek važila, koja ima svoje stavove, žena koja čvrsto stoji na zemlji, koja jednostavno nije trpela nikakvu vrstu nasilja, niti
u porodici, niti... Sa druge strane, imam i dve ćerke i neko koje je sigurno uvek nekako na ženskoj strani. Znači, kod mene u sportu, mada sam čitala mnoge situacije, duše, to je više bilo inostranstvo nego kod nas, ajde, možda zato što da se drugi ne naljete, možda tu je možda i najčišće nekako da nemaš potrebe da nekoga uslovljavaš da bi izlazila na teren i tako dalje. Kažem, opet, sretna sam što pripadam toj generaciji koja to nije doživjela, niti je videla, evo sad, u ovim nekim poznim godinama suočavam se i prosto sam ovako pomalo... Pa nije to Svetlana novost? Pa nije novost. Od kad ima čovečanstva, ima zločina i nasilja. Ne, pa prvi put se... Zaista, ovo je stvar koja je odjeknula, ja dolazim iz Bosne. Pa znam, draga, ja sam napisala jedan roman o tome pre 7-8 godina i nije odjeknuo. Pa zato mi kažemo... Ali to ne zavisi od vas da li će da odjekne ili neće. Ali nikada, ni jednom slučaju nasilja se nije ovoliko pridavalo značaja, nije se ovoliko pisalo... Možda je razlog u tome zato što žrtve ćute, da li zbog osude javnosti ili zbog nečega drugog. Šta vi mislite? Dobro, ja se vraćam uvek na to da određeni organi jedne države koji treba da se bave da li socijalnom nekom politikom i na kraju krajeva imaju određene alate kojima se bave u takvim slučajima. A na kraju krajeva statistika je ta koja kaže koliko je broj slučajeva po ovom ili onom osnovu, da li su to ovakvi ili onaki slučajevi. Svako ozbiljno preduzeće, javno preduzeće, svaka ozbiljna velika kuća sa 5-6 hiljada zaposlenih mora da ima statističku obradu da bi mogla da napravi projekciju svojih aktivnosti za sledeći godinu, dve ili tri. Tako se i u ovoj oblasti to radi. Možda nije loše reći da je ova država prvi put javno, svesno i otvoreno zbog hrabrosti devojaka koje su spremne da taj teret sa svoje duše puste, da se suočavamo kao jedno društvo koje prevazilazi administriranje estetike, moralnih načela jednog vremena koji je iza nas. Mi smo spremni da se suočimo sa svojom budućnošću, da se suočimo sa svim demonima prošlosti i da pokušamo da napravimo novo i zdravo društvo. Ja upravo zato i ne govorim neposredno o nekom kriminalu. Niko ne voli kriminal, zloupotrebu, niko to ne voli. Ali ako se formiraju atributi jednog novog društvenog modela, zdravog modela, gde je u fokusu i porodica i nove vrednosti, onda imamo šansu da postanemo moderno društvo. Mi imamo premijera koji je žena. Mi imamo žene koje praktično sa pozicija ministarstava vrlo zajedno vode sa svojim ministrima drugim, zajedno vode ovu zemlju. Ja mislim da je to velika i značajna stvar. Dakle, ako ništa drugo, nisam spreman da izvlačim kreativnost iz loših primjera, kako bih rekao, da to sad da nekome potrebu da bude kreativan. Međutim, nažalost, ovi primjeri su takvi da nas upozoravaju, mi se javno suočavamo, da se nije desilo, ne bi ni izašlo. Javnost na kraju krajeva, možda pre to upravo tako nije ni izlazilo. Pa eto, prilike da vidimo šta možemo, možda je to dobro, da postoji registar predatora. Kao što postoje zemlje na svetu kojima oni postoje, oni su zavedeni. Da, to je predlog. Ako se to sve dokaže da je to... Tako i to, tako je. A da li su nam mediji pomogli u tome da se razotkrije sve ovo? Pa jedan deo medija, aj sad pričamo, dakle, vi ste sigurno u tome više, jedan deo medija koristi tu temu da je razvučena što duži period, ne bili, jel tako, određeni postotak opet u statistici imao naslovnih strana ili čega. To se podrazumeva da je to to. S druge strane, ima i nešto što je pronošenje informacije, na kraju krajeva to je tema. Zašto bi bežali od te teme? Dakle, tako što je Eva kaže da ne osudimo čoveka prego što se to dokaže. Mediji ga osuđuju. Neki ga osuđuju, a neki se bave čisto prenošenjem teme. To je tema o kojoj treba da pričamo. Pa ne, ali ima toliko... E sad, neka to organi koji su zaduženi za to odluče da li je kriv ili nije. Novine napišu svakog utorka me je silovao. Da. A to je Monty Python, mislim. Da, ne, ja ne ulazim u to. Njihovo je pravo da napišu šta god hoće. Da će neko da ih tuži, neće ih tuži. Ne može ako je to toliko ozbiljan slučaj. Ako zadire u svaku poru našeg života, onda ne mogu da prave sprdačinu od toga. To je, ja to ne znam da procenim, znači njihovo je da to stave, ne stave, ili neko da ih tuži ili ne tuži. Zato i kažem, postoji razlika. Neki to rade tako senzacionalistički, da kažem,
a neko drugi se bavi temom. Ja bi ipak iz svega toga izvukla ovo što je nama kao društvo, nama kao roditeljima prioritet, a to je da već jedan put krećemo i da se suočimo sa tim, da uđemo u da tako kažem, u rad, da objavimo rad svim tim nasilnicima. Evo, upravo, to bi ja izvukla, a ostalo bih dala drugim, onda, ja kao onda roditelj. Onda ne pominjemo, onda da govorimo o nasilju u našem svakodnevnom životu. Tako je, nasilju na ženama na svakom taktu. Evo, ja imam kontakt, naravno, povremeno sa Centrom za decu bez roditeljskog staranja, gde vi imate slučaje, on ima kapacitet oko 30 dece. Od 7 do 18 godina. To su deca koja su napuštena, koja su zlostavljena, koja su imala problema i tamo u tom centru se oni trude da socijalizuju tu decu. Da im omoguće da nastanu deca bez roditelja. Da. Znači, to je također jedan aspekt tog društva. Znači, postoji način da se s tim suočavamo i kao moderno društvo treba i više se suočavamo, da pravimo sve te, to je jako važno da budemo svesni toga šta na margini našeg društva postoji. Imamo sigurne kuće. Mi smo kao, ajde da kažem tako, socijalno odgovorno pozorište, bavili se tom temom, koja nije baš zabavna za sve. Neće svi da, ali moramo tu temu da stavimo da postoji tema sigurne kuće. I ali zbog modela vaspitanja žene više ćute o nasilju. Sigurno, sigurno. Kako napraviti razliku između autoritativne osobe i nasilnika? To pitam sve sagovornike jer je velika dilema danas, upravo zbog tog konzervativnog vaspitanja. Pa ne, ja vam nisam dobar primjer za to. Mene zovu divljakuša, ja na sve reagujem i bez obzira kakav autoritet ili nije, ako se ne slažem s tim, ja odem i ništa neću po svaku cenu. Za mene autoritet ne postoji jer možemo sarađivati samo ravnopravno. Takav je naš posao i verovatno takav je i posao pekara, da ne može u svađi da mesi testo za kifle koje ćemo sutra kupiti. Da prosto autoritet, pravi autoritet je čovek koga kolektiv voli zato što brine za kolektiv. A oni koji viču i koji kupuju besne satove i ne znam kakve automobile, oni su formalno tu, dakle nisu autoriteti. Takvih je isto jako mnogo. Ceco? Tako da... Pa, autoritet. Pa, to se jasno vidi, kako vam rekla. Prvo, ti nasilnici su jedne obične lignje, jedne obične kukavice, jedno ništavilo, jedna nula ljudska, je muškarac koji udari ženu. To je jednostavno, taj čovek nije za život. Taj čovek uopšte ne pripada društvu. Znači, biti autoritet sigurno ne znači dizanje ruke, dizanje glasa. Autoritet se postiže sa poštovanjem i ljubavljom. Znači, što nema veze sa ovim nasilnikom. Znači, evo, ukoliko me gledaju ti nasilnici, rekla sam mi šta su oni u životu. Tako nešto bi trebalo primenjivati muškarac na muškarca, udariti ženu, znači udariti svoju majku, svoju sestru, svoju čerku. Eto, toliko koliko mislim o njima i šta mislim, mislim da svi dele. Znači, autoritet se samo poštovanjem i ljubavlju. Autoritet nikako dizanje glasom, nikako udaranjem. Eto, toliko. Toliko ja. Što se mene tiče, ja bih odvojio dominaciju od autoriteta u tom smislu i pogrešno se često i taj koncept dominacije doživljava i naravno nekakve, hajde, emotivna inteligencija, pa seksualna inteligencija, pa sve ono što nas u tom nekom iracionalnom smislu čini, često ne sazrimo ni do zrelih godina, ne sazrimo ni sa 70, često ljudi ne održive tu svest i taj odnos o kome ste sad pričali, a to je nekakav međusobni odnos ljubavi kojom se gradi jedan zajednički kvalitet i poštovanja, naravno. Tako da pitanje autoriteta je kompleksno, tiče se i verovatno socijalnog aspekta, ali i ličnog nekog individualnog odnosa, kako mi u datim okolnostima gradimo sebe. I ko nije spreman da se suoči sa tim će ući u pozne godine poluizgrađen, kako da kažem. Nekako
pokušavajući da sebe dogradi u zrelim godinama. Tako da pitanje dominacije koje može da bude jedna lepa igra se pretvara u jedan nasilnički odnos često i počinje, u stvari ljudi to površno shvate da trebaju da neki način da jedni na drugima dominiraju što i tako dalje. Tako da ta dva pojma bih odvojio, a naravno nije ih lako kroz život ispratiti. Nažalost, ove devijantne situacije su samo potvrda koliko to loše može da krene. Dobro, zanima me samo koliko je opasno prisustvo nasilja generalno u prosveti, u nastavi, a i generalno... Bilo koja vrsta ucene u tom smislu je nedozvoljena. I to je, prosto treba smisliti ili već imati mehanizme kojima se tako nešto može sprečiti. Ti mehanizmi moraju da budu tako i u metodskom nekom postupku da bi se i to pametno radi, sigurno će sprečiti veliki broj takvih slučajeva i smanjiti statistiku. Da. Eva, da li ste se vi susretali sa sličnim situacijama u toku vaše glumačke karijere? Kažem vam da naravno da sam se susrela, ali nije bilo ništa dramatično jer sam bila toliko odlučna u tome da od toga ne može da bude ništa. A što se učitelja i profesora tiče, ja sam imala isto profesore na akademiji, a dva puta sam studirala akademiju koji su bili ono lomili stolice i padali u fras, ali moja generacija je bez obzira bila neobuzdana, nedisciplinovana, nije dolazila na časove, nije... Bilo je 6 mladića i ja na klasi i mi smo bili potpuno onako divljaci mali i naši profesori su pokušali da se predstave da su autoriteti, ali nisu. A Zoran Radmilović je došao na moju klasu. U to vreme je bilo da svaki mladić, ako napuni 27 godina, mora da ide u vojsku. I Zoran je napunio, a pre toga je studirao prava, medicinu, ne znam šta. I onda je shvatio da on neće to da radi, pa je upisao glumu. I bio je na drugoj godini kad je napunio 27 godina. I pošto nije imao završeni fakultet, 2 godine je bio u vojsci. I došao je sa 30 godina u moju klasu gde smo mi imali 21, 22 godine. I njemu uopšte nije išlo u prilog da mi ne dolazimo na časove, da ne polažemo kolokvijume, da sve se vanredno dodaje. Jer je on već bio odrastao, imao je Sterijinu nagradu, ali morao je da završi fakultet. I on je poštovao autoritete. Znači, on je bio štreber. A morao je, jer je želeo da završi. A na kraju završio je sa nama. I niko od nas nije dobio, ni veliki Zoran Radmilović nije dobio 10-ku, jer smo bili... Da taj autoritet ponekad i... A ko je bio vaš profesor? Naš profesor je bio Maričić, Josip Kulundžić, Laurenčić. Oh, pa kakve ste vi profesori? Ognjenka Miloša, Milićević, ali nisu znali šta da rade sa nama. Kakva lepa priča, da. Ali, kako se kaže, Zoran Radmilović je postao Zoran Radmilović, koga nema već tolike godine, a još uvek prvi, mislim. A ja imam 100 godina i još uvek radim ko da nemam 100 godina. Tako je. Tako da autoritet ne mora da bude uvek loš, pogotovo kad mladi ljudi uspeju da nađu sebe, što je Bule rekao. Kad vi nađete sebe, onda ti negativni autoriteti ne mogu da vas razore. Dobro, nastavit ćemo na ovu temu kasnije. Sada ćemo pogledati prilog. Proslavljeni fudbaler Ivica Ilijev rekao je nešto više o ovoj temi iz svog ugla, iz ugla roditelja. Idemo na prilog. Prvo bih se ogradio da je nebitno da li ste sportista ili se bavite nekim drugim poslom iz neke druge sfere. Društvene ste ili, da kažem, svi smo mi isti i tako i treba da se ponašamo, da naravno osudimo svaki vid nasilja i da se potrudimo da svako od nas na svoj način
podigne svest u svom okruženju i šire kada je nasilje u pitanju, a s druge strane i da se što je više moguće pozabavimo našom decom koja su naša budućnost i neko ko, nadam se, će i lepše od nas živeti i u nekom možda boljem svetu. Ivica Ilijev kao roditelj troje dece akcenat stavlja na zaštitu mladih, posebno ženske dece. Kako vaspitam svoje dete, tako želim i volio bi da se i ono ponaša i oni ponašaju, a s druge strane mislim da je to negde i neki moj, da kažem, ideal kako bi trebalo, da se štite mlađi, da se štite devojčice, pošto moj najstariji sin ima i sestru koja je mlađa od njega, da se nikad ne započinje neka svađa ili još gore od toga, prvi. Ali isto s druge strane, moram da priznam da ja lično, jako sve to sam u toku vaspitanja branio i usmeravao mog sina, da kažem, i naravno i posle i ćerku i najmlađeg Luku, da ne diraju im slabije i devojčice. S druge strane, da kad god bi nekoga napao prvi, moj uvek je bio onako savet da vrati. Zato što, nažalost, u današnjem svetu ne valja okrenuti drugi obraz. Tako da treba razgraničiti i kao svemu ne treba biti ekstrem, nego jednostavno truditi se da si što bolji, ali s neke strane ne dozvoliti da te neko ugnjetava. Nekadašnji napadač crno-belih smatra da roditelji nisu dovoljno obavešteni o pojmu zlostavljanja. Vidimo koliki je to obim nasilja, ipak imamo i društvene mreže i mnogo medija, sada je sve to transparentnije nego što je bilo nekada, ali nažalost čini se da to samo raste, da taj procenat iz dana u dana je sve veći i to je nešto što zabrinjava i mene kao roditelja, tako da bih i apelovao i voleo da se što više u medijima pokloni pažnja baš edukaciji roditelja kada je nasilje u pitanju. Legenda Partizana ističe da deci sve treba podrediti. Ja se trudim da negde to kako su mene moji roditelji vaspitali, da tako i mog brata, da tako ja vaspitavam moju decu. Jednostavno, mislim da sve polazi od kuće, da se deca rađaju kao jedna savršena bića i da smo mi kao roditelji ti koji od njih pravimo ili dobro ili loše osobe, da li će biti divna stvorenja ili nasilnici. Mislim da je uvek okidač u kući, kod roditelja, da je sve u našim rukama i da mislim da bismo mnogo više trebali da se bavimo decom. I to gledam iz svog nekog ličnog iskustva, daću jedan moj primer, da treba iz svog života, ali jedan uvod da sve treba podrediti deci. A ja ću dati primer iz mog života da sam stvarno podredio svoju karijeru i sve deci, mom najstarijem sinu, prevashodno. Ja sam već 2 godine pre nego što je Leon krenuo u školu, napravio dogovor sa mojom suprugom da trenutak kada Leon bude krenuo u prvi razred, ja ću završiti karijeru. Ja sam imao 33 godine. Bivši jugoslovenski i srpski rukometaš Nenad Peruničić objašnjava da je ovo vreme predatora. Živimo u jednom komplikovanom, da kažem, vremenu bolesnika i zapačenih umova, predatora koji vrebaju nejač, gotovo decu. Ono što je aktualno vezano, pogotovo ženska deca koja su najizloženija. Tako da sam užasnut stvarima koje se dešavaju, kojima čitamo u zadnje vreme i definitivno po tom pitanju mora da se reaguje na najoštriji način. Popularni Terminator nema opravdanja za zlostavljanje. Moja reakcija je prosto da sam užasnut kao i svi ljudi. Što se to dešava kod nas u Srbiji, da ipak smo vredovali neke stvari iz kuće. Mogu da shvatim da je neko dao sebi za pravo. S
samo zato što roditelji daju nekom na čuvanje, na edukaciju svoje dete, da toliko ima bolesnika koji to zloupotrebe. I ono što me dosta šokiralo, što vi kad predate svoje dete stručnom licu, da li je to u sportu, da li je to u glumi, da li je škola, fakultet, da prosto morate voditi računa o njemu. Znati sve stvari o svom detetu, učestvovati u njegovom odrastanju. A o vaspitanju dece nekada i sad rekao je. Razlika u vaspitanju vremena kome sam ja odrastao je sad je velika. Ja sam srećan što sam odrastao u jednom mnogo zdravijem, čistijem vremenu, bez tolike količine nasilja, pedofilije, gde smo slobodno uveče mogli da se vratimo iz škole, da roditelji ne razmišljaju šta i kako može da se desi. Nekako je sve bilo mnogo drugačije, svo ovo vreme donelo mnogo ludosti, izopačenosti. Prosto mi smo tu i kao javne ličnosti i pre svega roditelji da mnogo više vode računa o svoje deci nego što su do sad to radili. Ja razumem da se jure poslovi, da se jure novac, ali ipak pre svega mislim da je ljubav prema svojoj deci i njihov napredak, njihovo čuvanje, da se izvedu na pravi put, mnogo važnije od svega toga. Iako rukomet važi za grub sport, Nenad Peruničić pravi razliku između discipline i nasilja. Mi smo, što se tiče samog sporta, verovatno bi to u ovom vremenu izgledalo kao jedna vrsta nasilja. Mi smo to tada shvatili kao vaspitne metode, jer pogotovo u sportu treneri su bili bogovi i oni su morali da se slušaju. I sad kad biste, ja sam govorio već o tome, znali su i profesori fizičkog vaspitanja koji su bili jednako važni kao treneri da te povuku i za uvo i za zulufe i da te iskritikuju, da ti kaže i magarče, i sve li su postojali granice na način. Mi smo to shvatali kao vaspitne mere, a ne kao vrste nasilja i nikad ga nisam ni doživio na takav način. I mislim da je to u sportu na takav način obraćanje, da kažem, ne opravdavam ga do kraja, ali da je to normalno da malo se izdereš i na grub način objasniš nekom ako želi da uspe u životu, da mora da daje sve od sebe i da mora da sluša. Legendarni srpski rukometaš ima jaku poruku. Roditelji u današnje vreme moraju da prate ponašanje svoje dece, to je jako bitno. Ne može da se desi da je prepustite dete nekome i da taj kaže sad ste me prvi i posljednji put videli. To ne postoji, morate aktivno da učestvujete, da razgovarate, da li sa trenerima, da li sa učiteljima, profesorima, predavačima, kakva su im deca, da li slušaju, kako se ponašaju. Ipak da pratite njihovo ponašanje kad dođu u kuće, da li su zatvoreni, da li su tužni, da li su srećni, da toliko poznate, upoznate svoje dete, da svaku njegovu reakciju prepoznate, da li ima neki problem, a ne da prepustite slučaju da dođemo u situaciju u zadnje vreme što se dešava ovolika količina pedofilije. Ne daj Bože, reći ću svoje mišljenje, da je moje dete u pitanju, zakoni ne bi postojali, tako da apelujem da se zakoni pooštravaju, da ne postoje pomilovanja i ne postoje povratnici. I što se mene tiče, želim sve te pedofile nasilnike, pogotovo nad decom, da završe u zatvoru, onim delovima gde će ih sačekati oni koji to ne vole. Tako da poruka je za roditelje, volite svoju decu u svakom smislu, razgovarajte puno sa njima, interesujte se šta im se dešava tamo gde ih predate, da biste aktivno učestvovali, i obaveza svakog pedagoga, svakog odgovornog lica kome predajete svoju decu, da objasni roditeljima njegov napredak i njegovo ponašanje, nisu sva deca ista, i da se na vreme predupredi, ne daj Bože, ono najgore, a to je i nasilja decom, i pedofilije, i otmice, sve ono što se nažalost dešava i što je eskaliralo zadnjih par godina.
Čuli ste šta je rekao Ivica Ilijev, mi se vraćamo u studio, hoćemo kratko da prokomentarišemo. Kako da ne, naravno, veliki sportisti i apsolutno u pravu, nema govora, to su stavovi koji su, s kojima treba da se, stvari kojima treba da se suočavamo i da pronađemo pravi odgovor. Istina, da. I Nenad Peruničić je takođe govorio na ovu temu, videli smo takođe u prethodnom prilogu. Pa sigurno, sigurno Nenad isto roditelji, ja sam roditelj, sportista, roditelj, imam dve ćerke i naravno svaku vrstu nasilja osuđujem, da li je to porodično, da li je na poslu, da li je u sportu. Nijedna vrsta nasilja ništa dobro nije donela ovom svetu. Da li ste se, Ceco, susretali sa ucenama trenera? Ne, zaista, ja nisam, ako je ucena, ako ne uradiš to dobro, imaš trening dodatni. Zaista, nisam nikada od početka, to dugo sam kao kornjača trajala sam u tom sportu, zaista nikada nisam takvu vrstu ucena imala. Verujte mi da jesam, to bi tekako bilo na sva zvona javljeno. Nisam, eto, pripadam, kažem opet, toj generaciji ili tom dobu ipak zdravih nekih rezona. Da li mediji donose presudu pre zvanične presude? Pa vrlo moguće, ali to, kako bih rekao, to je pitanje regulisanja nekih drugih stvari kojima se dozvoljavaju. Ali opet, s druge strane, javni prostor je odavno definisan onim clickbaitom ili false news konceptom, a to je davanja lažnih naslova koje imamo i u politici i u bilo kom drugom kontekstu i smislu. Tako da se ovo u tom, dakle, u tom kontekstu ne izdvaja iz načina na koji se konzumira taj javni prostor. Dakle, to nije ništa novo u tom smislu, ali naravno, glavnu reč će imati organi kojim se ovo profesionalno bave, a to je policija, naravno, i sudski sistem. I to je ključno za rešavanje ovakvih problema. Naravno, mi znamo svi otprilike, ja nisam ni profesionalni tumač takvih situacija, ali znamo da uglavnom predatori tog tipa ne menjaju svoje hemijske odnose u mozgu i da će, zavisno od toga koliko vremena provedu i gde provedu, nastaviti sa tim. To su užasavajuće. Ja nisam u stanju čak ni da zamislim kakve su to devijacije. Tako da, eto, to je otprilike. Da, ozbiljno bi trebali, malo pre smo i pre početka emisije pričali, po defaultu ne mora da znači. Sigurno da ima slučajeva nasilnika, silovatelja ili kako već da ih nazovemo, koji osluži kaznu i ponovo, kada se vrate, isto to delo počine. Znači, i tekako bi trebali da pravimo ono s početka priče registar, da znamo tačno. Ja navijam i volela bi da ima što manje takvi, da se te kazne da budu, da tako kažem, takve, da to nikada više ne počine. Međutim, neretko se sluča da silovo, a već je bio kažen i tako dalje. Tako da bi se tim možda s tim pozabavili, imali taj registar ko je nasilnik, ko je sklon silovanju, i da te kazne, sada govorim u svoje lično ime, pošto sam majka dve ćerke, ja mislim da bi te kazne tekako bi trebalo da budu drastičnije, upravo zbog toga što se to uveliko dešava, što je broj ubijenih žena i tekako povećan, koliko ja znam. U vreme pandemije je došlo ili imamo 26 ubijenih žena. Znači, to nimalo nije mali broj, a koliko znam, on iz godine u godine sve veće. I to je zaista jedan veliki problem i time bi trebalo. Eto, to je ono možda što je u ovom slučaju nešto donelo, ako ćemo što broji cela zemlja, se s tim pozabavimo. Ne, ko je kriv, to ćemo ostaviti sudstvu, policiji, ali bi trebali ovim pitanjem da se pozabavimo. U svakom slučaju imamo taj javni prostor koji se manifestuje kroz različite medije i mi prosto kao društvo ne možemo da sprečimo taj prostor da prosto bude slobodan. Dakle, ako ćemo da sprečimo, onda ćemo imati isključivo na jednom, ajde da kažemo, po jednom drugom modelu napravljene medije, gde će se govoriti šta može da izađe, a šta ne može. Ali to se onda ne prenosi samo u medije, nego na sav životni prostor. I onda to postaje jedan
sistem koji je mnogo pre od ovog slobodnog, kad su mediji postali i privatni, kada je sve postalo, je tako, i privatno preduzetništvo, sve. Tako da to je jedan koncept u stvari, dakle, pitanje je šta može i koje su mere, možda neko može i da se kazni ako izađu napred sa nekakvim osudama, a one nisu, i što se i radi, ljudi plaćaju kazne za takve stvari. Ali u principu mi ne možemo da se držimo da iz jednog centra dolazi šta sme da se kaže, a šta ne sme. Naprotiv, šta je sve pisano u novinama na ovaj ili na onaj način, pa ja negde kažem na sve to i komentare razne, kažem, svako ima pravo da donese nekakvo mišljenje, kao što i mi sada radimo ovde sa različitim mišljenjama. Međutim, pitanje je specifične težine tog stava ili mišljenja, koliko je on značajan ili nije. Yes. Ali pravo može da ima svako da kaže, sada neka bude odgovoran za ono što je rekao. Da, ali javno mnjenje ne može da se na silu pravi i da nekog vešamo kad još nije ni dokazano da li je kriv. To je nemoguće. A njega nazivaju... Javno mnjenje, recimo tu stvar, izvinjam se što sprekidam, radi kada politički nekog osudi pa mu kaže da je ovo ili da je ono i tako dalje. I to je već neka osuda ideološka. Ne, u štampi ga nazivaju mnogostrukim silovateljem, monstrumom. Pa to je ipak, mislim, a čovjek je zatvoren, da ne može da se brani. A Eva, zašto osuđujemo sada devojke koje... Ne osuđujem ja devojke. Ne mislim konkretno na vas, nego generalno. Ja ne znam ni devojke, ne znam ni njega, ali ja znam da Srbija mora biti pravna država i da jednostavno nemoguće da se napravi javno mnjenje, da se devojkama unapred veruje sve, a njega, kao što je ta vaša koleginica novinarka rekla, da ne bi ga ni intervjuisala. Da mu ne da prostor, da on, a u istoj emisiji sam gledala, bila i jedna žena, psihijatar, doktorka, koja je govorila o devijantnom liku čoveka koga nije ni ispitala. A psihijatar? Da. A to je negde toliko veliko zlo, to se mora zaustaviti nekako. Da. I to više nema veze da li je štampa, da li je ovo. Neko bi trebao da lupi o sto i da kaže da to mora da bude. A pritom, svaki dan u Crnoj hronici, mrtvi članovi porodice, sin ih je ubio, i oca, i dedu, i majku, i sestru. I tu nema, niko nije monstrum, to nema više struko, nego to... Jedan dan, jedna vest i kraj. A ovo već 10 dana. Da. Ja sam dokona baba i kad ustanem, ja na internetu pročitam sve novine. Pa sve novine, pola broja je o ovom slučaju. Da, dobro, sad je u fokusu meni pričanje o nasilju nad ženama, pogotovo u seksualnom nasilju. Treba da se podigne na više nivo. Problem je u tome da su svi zauzeli isti stav. Da. Da svi, da je on monstrum, da je on višestruki silovatelj, da su devojke u pravu, a da on ima samo pravo da kušuje, pa ne može tako. To ne baca lepu svetlost. Do pretpostavke o nevinosti, sve to dobro, to je normalno. Da, ja bih se osvrnula na ovo što ste malo pre rekli, par navrata sam isto ja pročitala, ne toliko kao Eva, nisam toliko informisana, ali mi je, dva navrata sam pročitala da su te devojke osuđene. Da, yes. Osuđuju te devojke, zašto nisu ranije i tako dalje. Ja zaista ne razumem taj mozak koji je mogao. Ja sad zaista ne znam ko je njih osudio, da li ne znam tačno, ali zaista je za svaku osudu. Pazi, ti osuđuješ neko koje je smogao snage na kraju da... Umjesto da ih podržimo. Umjesto da ih podržimo, mi se usuđujemo. Eto, to je sad opet drugi deo Srbije. Ti osuđuješ tu devojku koja je na kraju smogla snage da kaže to. Treba samo zamisliti koliko je njoj snage trebalo. I dobro da je to uradila. I mi sad nailazimo na deo te Srbije male. Nadam se da su maloj. Malom procentu koji osuđuju tu devojku zaista za svaku osudu. Seco, a ko je kriv? Da li možda roditelji što nisu primetili na vreme da njihovo dete ima problem? Pričam generalno o nasilju.
Pa sad ne znam, možda deo krivice sigurno, ali vi gledajte ukoliko je to zaista istina da su roditelji tu bili sklonjeni prilikom tih časova, mada opet smatram to dete ti posle tog časa dolazi kući i ti bi sigurno trebao kao roditelj, ja sad neću držati predavanje i sama, ne mislim da sam sjajna roditelj, trudim se da budem najbolja moguća majka na svijetu, ali sigurno je meni dosta toga promaklo, možda zbog tog tempa, načina života i svega toga, ali možda deo krivice snosimo i mi roditelji, ne bih rekla oni, nego i mi roditelji, ako na vreme to ne prepoznamo, sa zavisi i od deteta kako, na koji način to nosi, tako da sigurno svi pomalo i društvo i roditelji snosimo deo odgovornosti. Ali vidite kako je ovaj naš trio, kako smo mi mirni, jer ovde nema ni jednog novinara koji je ostrašćen. Mi isto ne mislimo isto, ali niko nije vikao ni na koga. Pa mi nikoga ne stavljamo ni na stup srama, a niti branimo, čekamo prosto konkretno. Ali novinari su se tako osilili da ja gledam samo šta se sve o meni piše, ja nikad skoro ne demantujem ništa, ali ovo što je Bule rekao, da senzacionalistički naslov, a unutra nema veze šta je. Da, to smo. Ali vrlo često i unutra se nastavlja taj senzacionalizam i to ipak, koliko ja, pošto tri jezika, služim se sa tri jezika, pa novine čitam na tri jezika, nigde nema ovoliko besa, ovoliko mržnje. Oko nas su sve fine zemlje, gde toga nema, gde se svi se ljube i vole. A sigurno da ima to. Međutim, moram da vam kažem na ovo pitanje, ako mogu samo kratko da upadnem na tu temu, ne najveća, nego jedina krivica je onoga ko čini to nasilje i koji čini taj akt. I nema diskusije o tome. Uopšte ne postoji način da mi podelimo tu krivicu. I ja se slažem da mu treba otkinuti glavu kad taj sud bude našao relevantne dokaze da je on taj počinitelj, mislim. Ali to je u svakoj civilizovanoj zemlji, sačekate to. I taj Harvey Weinstein koji je Gwyneth Paltrow, najveću glumicu našeg vremena, u Americi, da. Silovao, ali se sačekalo dok je američki sud osudio ga. Da, Eva, koliko je opasno nasilje i zlostavljanje na relaciji učitelj-učenik? Ne znam, ja sam toliko školovana, a moji profesori su bili dobri ljudi. Ja ne mogu, mi smo njih dovodili do ludila time što smo bili nedisciplinovani, što nismo bili štreberi, ali niko nas nije dirao, mislim. Ali istovremeno, Svetlana, u tom vremenu, u nekim drugim preduzećima, u nekim drugim ljudskim zajednicama su bila i ubistva i silovanja. To je prosto izgleda da gde je čovek, tu ima i tog zla. Ceco, vi ste prošli toliko, prošli ste pola planete, da kažem, čitavu planetu, jeste. Sportistkinje se drže zajedno, bukvalno to je simbol njihov. Recite mi, zašto... Ako dolazite iz kolektivnog sporta kao ja, naravno. Ako ste iz kolektivnog, jeste. Zašto mi sada pravimo tu razliku? Opet se vraćamo na tu osudu devojaka koje su smogle snage da progovore o nečemu što je zaista strašno. Pa ja se vraćam na to upravo i ćute mnoge žene upravo zbog toga što se plaše da će naići, kao što se ove devojke koje su prijavile u ovom slučaju potencijalno ili silovatelja ili ti kako da ga nazovem? Zlostavljača. Evo, vidiš, naišli su na osudu. To će verovatno uticati na neke sledeće koji su možda htjele da prijave ili da smognu snage i onda naiđu na takvu neku osudu. Ja ne znam zaista koja to osoba može da osudi devojku koja je smogla snage i da kaže da on me zlostavljao tada, da li... Ja to govorim možda neobično što sam i sama sam bila žrtva nasilja u porodici i naravno ne ovoliko mi nije pridato ovoliko i...
značaj, ali znam koliko je meni snage trebalo da ja svognim i da prijavim, jer sam bila u stranoj zemlji, bez roditelja, javna ličnost i tako dalje. Onda možeš zamisliti koliko je toj devojci trebalo i zaista za svaku osudu, svi ovi koji osuđuju, oni treba da se stave na stup srama i umjesto da daju podršku da sve žrtve koje postoje kod nas u Srbiji, da smognu snage. Ja ponovo, evo sad, u ovaj korisnu priliku što mi je data mogućnost da ja kao javna ličnost, kao neko ko je smogao snage i javno priča na televiziji o nasilnicima, da se javi, jer sigurno ne trebaju da gledaju taj mali procenat, da tako kažem, tih usko gledajućih ljudi ili žena, nego da dignu glas i da znaju da nisu sami. Ja bih se na tu temu malo nadovezao tako što bih ipak rekao da, što nam moja draga koleginica Eva govori, da mi treba da budemo civilizovano društvo koje će pustiti odgovorne organe sudstva i policije da taj posao završe i da se vrlo ozbiljno nose sa tim problemom, a da onaj deo empatije i onog ljudskog u sebi gradimo kao jedno moderno društvo i da veliko iskustvo koje Eva ima i godine koje ima u stvari budu, kako bih rekao, osnova, atribut za sigurnost takvog jednog stava. I ja se tu potpuno slažem i to je u suštini svakog dobro razvijenog modernog društva. Buntovnici iz mladosti kao što je Eva, koji su u stvari sa velikim iskustvom došli ovde i koji ne žele da to dragoceno u suštini izgubimo. Kada poredimo kriminalne aktivnosti, bilo koju drugu kriminalnu aktivnost, pljačku ili nešto, nije sramota da opljačkani kaže da je opljačkan. Tako je. Ali u ovakvim slučajima koji su izuzetno intimni, opljačkani ima problem da to kaže. Zato što su suviše intimne stvari, delikatne su. I to izneti, svoju dušu osloboditi nečega što bi moglo da ti bukvalno uništi život, je velika snaga i velika hrabrost. I ako uzmemo sve naše stavove koje smo sad ovde čuli, iz svega toga čini mi se može izaći i dobro je da pričamo na tu temu, jer će čini mi se svi onda negde moći, na kraju krajeva treba da se suočavamo s ovakvim stvarima. Zašto? Nećemo da bežimo od toga, da se suočimo. I zato smatram da je za ove mlade ljude koji sada tek prave budućnost ove zemlje, važno da budemo suočeni. Ja isto imam dve ćerke i vrlo su svesne osobe i suočavamo se i pravimo jedan novi i ostaće im taj novi svet. Ajde bar mi da pomognemo da to bude na pravim osnovama. Ja ne verujem da mi mnogo pomažemo nekoj devojci koja kelneriše ili koja radi u hemijskoj čistionici ili ne znam šta, da će ona, slušajući naše razgovore i čitajući u novinama, da ćemo je ohrabriti. Jer to naše zanimanje, glumci, to je tako neko mitsko zanimanje. I ja sam, kad sam imala svoje probleme sa državom i sa raznim zakonima, onda su svi rekli da sam ja to pobedila zato što sam glumica. Pa nisam zato što sam glumica, nego činjenice su bile takve da sam ja bila u pravu. To je taj slučaj kad mi je Tadićeva vlada oduzela penziju i mnogi su se prepali. To je bilo 2010. i rekli su nemoj da se kačiš sa državom. To ne, i ja sam ostala i bez prijatelja, jer kako ja mogu da pijem, kako sa nekim koji smatra da i ne treba da imam penziju, da sam ja bila šljam koji ne zaslužuje. I kad sam ja povratila tu moju penziju, onda se ispostavilo da se i zakoni mogu korigovati. Ja sam se izborila za sebe, misleći za sebe, kad ono još 300.000 ljudi je danulo, jer je taj ukinuti zakon i njima pomogao. Evo, izvinite što vas prekidam. Također, koliko smo blagi u kaznama prema nasilnicima? Pa ja svaku vrstu nasilja prezirem, a najstrašnije je nasilje u porodici.
to nema. Moja porodica je bila divna kad ste gledali s polja, a ja sam bila najmlađa i ja znam ko je podsmevanje, koji ti ćeš da budeš glumica, hi, ajde pojedi ovo da vidimo, ti ćeš da budeš glumica. A to je jako bolno ako ste vi takav čovjek. A ja sam prkosan čovjek i kad sam ja to slušala, ja sam u sebi mislila samo se vi smejte. I isto te moje loše ocene na akademiji. Ja sam Ognjenki Milićević rekla, možete mi dati i šesticu, život će mi dati 10. Da, ali sigurno je da će ovaj slučaj postaći ostale devojke koje imaju sličnih problema. U to ja najviše sumnjam, da, jer u tolikoj prljavštini neka žena koja je u nekom Smederevu, u nekoj Palanci, ne znam gde, ona iz ovog slučaja može samo još više da bude uplašena i da nikom ništa ne kaže. A zašto? Jer ako tako svaki dan čita... Ja baš mislim da će se ohrabriti. Pa molim vas, ko može da... Kako... Kaže, svakog utorka ju je silovao. Pa kako će ona smeti da kaže da je nju samo jednom silovao? Kad ova se sad bori da... Ne dobro, neće se takmičiti pa u tom broju, to nema pa veze. Ne, ali prosto će misliti da smo mi zaštićeni jer se bavimo javnim poslovima. I kad sam ja uspela Tadićevu vladu da pobedim, isto su mi ljudi na ulici prilazili i rekli, pa to je zato što ste vi poznata glumica. Da, postoje određene predrasude. Mi to ne bismo mogli. A ja sam 3 godine života potrošila na to, da to nije išlo. Ne da nije išlo, nijedan advokat nije htio da me brani. U svakom slučaju, ako ovakve teme ne stavimo u javnost i ne stavimo ih da ih prosto izvadimo, onda neće moći da se nećemo moći da se suočavamo kao društvo. Nisu samo u pitanju žrtve. U pitanju su i normalni građani, u pitanju su očevi, muževi, braća. U pitanju smo svi. I bitno je da postoji ova tema i da se o njoj priča. U tom smislu je bitna, u smislu ohrabrenja. Ako govorimo o ohrabrenju, a ne neposredno ovaj slučaj. Ja razumem da mi moramo glasno da govorimo protiv nasilja. Ne moramo, ja želim. Ali ja bih bila za to da to bude tako uopšteno, a ne da ovog čoveka sad još svrdamo. Eva, ne pričamo. Eva, ja nijednog trenutka zaista. Mene u ovom slučaju ni ne interesuje on. Meni interesuje tema nasilja. Ja njega kao njega uopšte ne gledam. Ja gledam te devojke i gledam, kao što ste vi malo pre rekli, tu ženu iz Smedereva ili Požarevca, da joj dam jedan vetar u leđa, da mi nasilja nismo, da tako kažem, pošteđeni ni javne ličnosti, popularne. Niti nasilnik bira inteligentnu, manje inteligentnu, niti tako, znači nasilnik ne bira. Tako, ako mene nije sramota, kao jedne javne ličnosti, da javno istupi i kaže da sam bila žrtva nasilja, i nikada više, onda smatram da nijednu ženu ne treba da bude, u stvari zašto da je bude sramota? Pa tog nasilnika treba da je sramota. Plaši se da će reći da nije bilo što je bilo. Ko će da kaže? Draga, toliko puta smo čitali da silovatelj bio oslobođen. Pa dobro, ja i tekako verujem u ovaj sistem, ja verujem u pravosuđe, ja verujem u organe javnog reda i mira, ja verujem u ovu vladu, ja verujem u našeg premijera i zbog toga dolazim i ovdje i pričam sa željom da ovo naša priča dođe do... Ali mi moramo... I zakone imati koje će da osuđuju toga, a da brani ove koje su, ali nema. Pa bit će, ako ne verujem, Eva, neće menjati. Evo, jeste vi uspeli da pre 10 godina? Ne, ja nisam primer za to. Pa jeste, zašto? Vi ste pobedili državu, vi ste pobedili Tadića, pa vi ste moj junak, zašto? Ja sam pobedila zato što je zakon bio na mojoj strani. Pa i ovo je zakon. U Ustavu Srbije piše svaki građanin Srbije ima pravo na rad.
a korumpirani poslanici su doneli zakon da porodični penzioneri nemaju pravo na rad. Ali nemamo više. I zato sam ja mogla pobediti, jer to nije normalno da zakon ide protiv Ustava. Onda ili se promeni Ustav, ili se promeni zakon. I zato, ali nije išlo lako uopšte. Tri godine je to trajalo. Dobro, u svakom slučaju ovde jeste, nije priča, to je jedan primer na tu temu, ali ovde nije priča o tom slučaju, nego je priča o nasilju uopšte. Dakle, to je tema naša. I dobra je tu tema, neka postoji. Jedan moj prijatelj vrlo oštro je celu ovu priču. Naravno, on je vrlo to jasno i naglasio. Dakle, šta ćemo sa svima onima koje ne poznajemo, koje ne znamo, celom društvu, sa svim našim, da ne ponavljam celu priču, ali to je veoma važno, zato je ova tema važna. Jeste, tu se postavlja i pitanje osjećaja krivice, koji ima veliki broj žrtava i pobeda nad osjećajem krivice. Hoćemo od vas, pa da čujem i Cecu. Može, hoćete ja da kažem, da, naravno. Pa to je ovo što sam malo pre rekao, upoređujući vrste nekakvih kriminalnih aktivnosti. Dakle, sve žrtve u svim drugim slučajima se ne osjećaju da imaju problem da kažu da su žrtve. Samo u ovom slučaju žrtve imaju taj problem. I zato je to specifično, zato je delikatno, teško i nije. Međutim, suočavamo se s tim i dobro je da se suočavamo. Zato kažem, nije to nešto što o čemu ne treba da se priča, naprotiv, nego da se jasno odredi da svako ko ima sledeću takvu situaciju ne bude, kako se to kaže, da prosto ima hrabrosti da izađe, da kaže, da se suoči s tim. Naprotiv, ja mislim da su to vrlo čvrste, dobre, izgrađene ličnosti, te mlade osobe koje su to rekle, da je to velika snaga i u tome ih treba podržati. Nažalost, podržavamo u iskustvu koje nije bilo dobro, iskustvo koje je bilo traumatično, ali ajde da sprečimo da se takve stvari dešavaju. Ne možemo sprečiti, jer će uvijek ta statistika, nažalost, postojati, ali možemo da donesemo niz mera, pretpostavljam zakonskih ili već kakvih, kojima će se to sankcionisati na pravi način. Da, Ceco. Da, i postoji jedna druga stvar. Ja sad, kad gledam sa ove distancije, sa ovim godinama, smatram da sam bila izuzetno glupa zato što sam ćutala zbog raznih predrasuda, sramote. Iako sam bila ekonomski nezavisna, mogla sam, od moje 15. godine, mogla sam, znajući da ako jedan put kažem tom nasilniku stop, da ću otići, da ne zavisim od njega, ali jednostavno to su te predrasude, taj osjećaj sramote, posebno u stranoj zemlji koje trebalo mi dugo vremena da se rešim toga. Malo ne došlo je do toga da izgubim glavu, pa je bilo, eto, ti ubi me, ja ne mogu više. Upravo zbog toga, imam dve ćerke, upravo zbog toga im govorim da je vrlo bitno da svaka žena bude ekonomski nezavisna, da ima završenu školu, da ima svoj posao, jer čini mi se iz nekih iskustava, iz nekih priča, što znam, obično te žene ne prijavljuju nasilnika zato što nemaju drugi put. Što znaju da će se, i vrlo često se desi, prijavi nasilnika, ona se posle toga vrati tom istom nasilniku i to bude daleko gore. Zašto se vraćaju? Šta mislite? Upravo zbog toga, zato što nemaju drugi, ili su odbačene od roditelja, ili jednostavno nemaju mogućnosti da dalje nastave život. Dakle, osuda okoli. Ne, jer su ekonomski zavisni od njega, ili nemaju završene školu, ili su napustili posao, upravo zbog toga mnoge i žene ćute, a mislim da mnoge možda i grešim, ali mislim da i toga bi sam, i ja imam nekih par iskustava iz tih kuća, sigurnih kuća, gde se žrtva vraća nasilniku i obično tu bude tragično. Zbog toga je vrlo važno da žena je ekonomski nezavisna od partnera i mislim da u tom slučaju daleko više će biti prijava ili odlazak od nasilnika, jednostavno neće dozvoliti nasilniku da bude nasilan prema njoj. Zlostavljač je uglavnom manipulator. Pa, manipulator sigurno i jednako, ja kažem, to je jedna društvena 0-1
jedan individua koji uopšte ne zavređuje pažnju, jer podići ruku na ženu znači podići ruku na majku, na sestru, a to je to u krajnjem slučaju nije muškarac. Prema tome ja bi sve te nasilnike, ako mogu da kažem, i kastrirala, jer u krajnjem slučaju ne zavređuje nešto bolje. A kako, šta uraditi da se smanji ova stopa nasilja i zlostavljanja? Pa nema, to je, kažem vam, dakle, kao i na početku, statistička obrada, službe koje se time bave od psihijatara, psihoanalitičara, pa preko službi koje imaju, koje moraju ozbiljno time da se bave. I bave se. Mi nemamo kontakt sa svim tim krimogenim aspektom kojim se inače bave od lica koje su odgovorna i koje prosto imaju posao, koje moraju da se bave tim delom da bismo mi imali društvo koje možemo da konzumiramo na normalan način. I to je nešto što se prati iz godine u godinu kroz, nažalost, tu tužnu statistiku. Da. Dakle, to je način. I sigurno ta statistika odavno postoji taj trend koji ide ili gore ili dole, sve jedno, ali to je u par procenata. Mi nemamo nekakve dramatične skokove, to nije karakteristično za normalno sklopljena društva. Tako da, u stvari, tu se krije ključ. Dakle, profesionalci koji se ozbiljno bave svojim poslom i koji to rade tako i odgovorno, koje prati određeni niz akata, je li tako, administrativnih, pravnih, kojima se uređuje ta oblast. Jer mi nemamo drugih tehnika. Samostalno razračunavanje ne spada u normalan domen i ne predstavlja normalnu pravnu državu na kraju krajeva. Zato i postoji sistem koji s time mora razračunavanje, a lično. Međutim, teško je odupreti se tome kada se dese takve stvari, ali zato kažem, treba imati svest o tome, nije lako prosuđivati o takvim stvarima, naravno kad si lično pogođen, zato je bitno da taj sistem postoji koji će to da spreči, koliko je moguće i tako dalje. Tako da tu se u stvari krije, to nema tu, statistika je neumoljiva, nažalost, kao što postoji statistika u bilo kojoj drugoj oblasti. Naravno, je li tako? Da. I to je deo nekog analitičkog pristupa. A kada gledate sa strane, koliko je paradoksalno što zlostavljači svoju majku stavljaju na pijedestal, skoro je rađeno istraživanje o tome, dok zlostavljaju ostale žene? Pa dobro, ja nisam u stanju da odgovorim na to pitanje, pretpostavljam da se tajna krije. Napišite mu ulogu, pa će onda ulogu da proučava. To je sigurno pitanje za neke analitičare stanja, svesti, koji o tome profesionalno mogu da vide šta je tu neki problem, da je to neki kompleks, ili to su sigurno neke vrste kompleks. Zato kažem, mnogi od nas dožive zrele godine, ne sazreju u nekim delovima ličnosti kojima su trebali. U tom sklopu negde desi se, mi imamo nekakve primarne motive i tako dalje, neke stvari koje neko nikad ne raščisti. Tako da, upravo tu negde i tako dalje, imate asocijalne ličnosti, imate ljudi i ličnosti koje ne poštuju autoritete, imate ljudi i tako dalje. I sad to sve sklopiti negde, čovjek treba da se na buntovnici i tako dalje, tako da to sklopiti sve u taj, nažalost, kod nekoga taj prosto genetski ima, ili već lupam sad, da li je to neki hemijski disbalans u mozgu, neki koji on, jel tako, kao što znamo, postoji neurolingvistika koja se bavi time, dakle, ono što mi doživljavamo pretočiti u reči, u jedan jezik, je vrhunac čovečnosti i tako dalje. Tako da, u stvari, svi ti ljudi negde nisu uspeli da se kao ljudi negde iskažu, pretpostavljam, u nekakvim svojim nesrazmerama u glavi. To je pitanje, čini mi se, za stručnjake. Eva, kako sprečiti nasilje iz vašeg ugla? Pa, ja to ne znam. Ja ne znam. Šta biste vi uradili da možete? Pa, draga, ja sam kroz ceo život grebala, udarala šljage, ja sam sebe odbranila. Da, to prosto, moja priroda je bila takva da sam ja sa nasilnikom bila isto nasilna i onda toga više nema, mislim. Ali mene jako brine to što mi tako pozivamo žene da se jave. A što je manja sredina, to više osuđuje. Da mi je strašno. Ja sam pre za to da se oni u Skupštini pozabave time, da donesu zakone, da ne treba to
da onaj ko bi bio nasilan, da ga sprečavaju ti zakoni da bude nasilan. Jer žene tu teško mogu da se odbrane bez tog zakona. Nešto ste hteli da dodate? Dobro, da, to je u pravu. Mislim, evo, s tim što jedne strane treba dobro razmisliti da dobar deo kriminalnih aktivnosti koje se recimo čine oružjem, sigurno se ne čine registrovanim oružjem. Da. Nego onim oružjem koje nije u sistemu. Ako tako razgovaramo, ja ne znam tačno, ali možda na pamet govorim to. Ali isto tako važi i za ovu vrstu nasilja. Mm-hmm. Neće njega sprečiti zakon, on ima problem u glavi, ko se neće, prosto jače od njega, ali treba napraviti okolnosti u kojima se od malena, od dece, pravi jedan sistem u kome se učimo, jednom ponašanju društvenom, jednim nekakvim normama, da, i naravno onda se zakoni, nemamo drugi način nego državom da se u tom smislu branimo, to jest konsekvencama sudskim ili već merama koje se preduzimo tim. Ali njega ništa neće sprečiti. Pa ne, nasilja ima i u tim visoko civilizovanim zemljama gde ima zakona. Nadovezat ću se... Da. Izvinite, evo, završite, molim vas. Ne, ja nemam šta da završim. Vi ste me sad posjetili, predno 10 godina bila sam poslanik u Skupštini i mislim da je gospodin Mićunović rekao jednu rečenicu koju sam ja zapamtila i negde mislim da stoji, da kažem u ovom trenutku, a to je da dok je sveta i veka i u svakoj državi ima i kriminala i prostitucije i korupcije. Sva društva su sretna je i uspešna je ona zemlja koja to svede na minimum. I korupciju i prostituciju i kriminal. Znači, ostaje nam samo do države, do zakona, jer mislim da ipak mi težimo, idemo ka jednoj uređenoj zemlji i mislim da samo novim zakonima možemo sprečiti i dovesti da to bude na jednoj granici i to nasilje i kriminal i prostitucija i tako dalje. I smatram da država treba u svemu ove da odigra ključnu ulogu, a to je donošenje novih zakona. A pošto imamo tendenciju. Počelo je, biće. I da se možda u školama... Ja verujem, da ne verujem, ne bi ni došlo, ne bi ni pričali. Ja čvrsto verujem da idemo jednim pravim putem i da je sve. Apsolutno. I da se možda u školama uvede predmet seksualnog obrazovanja, jer je uvek tabu tema u Srbiji. Mi ćemo pogledati prilog glumice Vjere Mujović kratko i vraćamo se u studiju i zaključujemo, privodimo razgovor kraj. Dobro. Idemo na prilog. Drago mi je da je pokrenuta ovakva lavina i jedna od dobrih strana situacije da živimo u Velikom bratu, da je sve transparentno, je to da sada žene mogu da se jave kada su bile žrtve nasilja. S druge strane, ja se ne bih mešala u rad institucija, dakle, sud treba da donese presudu. S treće strane, mislim da je važno da stručnjaci, osim u pravni sistem, budu uključeni u obrazovni sistem, u prosvetni sistem, a to su psiholozi i pedagozi. Da mi koji smo, evo, kao što me sada vi pitate, mi smo pitani, ali da stručnjaci govore o ovim osetljivim temama, o obrazovnom sistemu, o prosvetnom sistemu, o takvim školama i o sukobima interesa. To je jedna tema, a druga tema je nasilje nad ženama. S treće strane, mislim da je jako važno ovo što je vezano za maloletnike i za maloletne devojke. Vjera Mujović pružila je bezuslovnu podršku svojim koleginicama u borbi protiv nasilnika. Ja sam pružila podršku mojim koleginicama i pružam podršku svim ženama koje do sada nisu imale hrabrosti da se jave. Jer nasilje je jedna strašna stvar. Također postoje i drugi tananiji oblici nasilja, kao što su i psihološka uznemiravanja, i takođe i to mislim da treba da bude prijavljeno i da time sve više treba da se bavimo u ovom 21. veku. Glumica nedavno otkrivanje slučaja zlostavljanja doživljava kao apel za suzbijanje nasilja. Ovakve situacije se događaju širom planete.
Nažalost, nije Srbija posebna u tome, ali je važno da se o ovakvim temama govori i progovori. Javno mnenje treba da pokrene ovakve teme, ali institucije pravosuđa i prosvetno-obrazovnog sistema treba da ovo dožive kao važne teme, kao apel i da itekako pokrenu različite aktivnosti u vezi sa ovim. Srpska pozorišna i filmska glumica upoznata je sa posljedicama nasilja s obzirom na to da potiče iz lekarske porodice. Znam koliko su ove teme osjetljive, koliko je teško i potrebne su godine psihoterapije da bi se ovakvi događaji i doživljaji prevazišli. Zato mislim da je važno da država i društvo shvate ozbiljnost ove situacije. Za kraj, Vjerine reči nateraće Srbiju da se zapita. Empatija porodice, empatija struke, empatija društva. Dakle, saosećanje i osjećanje da nismo same. To je beskrajno važno. Čuli smo šta je Vjera Mujović rekla, mi se vraćamo u studio. Evo imamo i komentar. Ne, naravno, komentar tiče se upravo ovoga što smo malo pre i pre ovoga pomenuli i pre priloga. Dakle, radi se o tome ne samo o seksualnom vaspitanju, nego se radi možda i o nastavi glume. Dakle, pitanje koje sam ja imao odmah pre 10 dana je bilo u stvari ko izdaje licence raznim školama i na koji način, privatnim školama, za tu vrstu nekakvog postupka metodskog ili kako bismo to nazvali te škole glume. Da li su uopšte to škole ili su kursevi? Dakle, to je također jedno vrlo interesantno pitanje, dobro, koje treba da se o tome razmišlja. Međutim, ono što jeste vrlo interesantno je da u stvari gluma, škole, školice, kursevi glume za mlade ljude nisu samo kursevi glume. To su kursevi u stvari socijalizacije. Ljudi uče da se druže, uče da se ponašaju u grupi, uče jezik, uče svoju istoriju i nije daleko od pameti da takva vrsta nastave postoji na jednom normalnom školskom nivou. Upravo iz tih razloga se mnoge istorijske jedinice koje se obrađuju ili sam jezik mogu kroz tu neposrednu praksu i dramatizaciju, u stvari taj ritualni čin dramatizacije provući. To je jedan aspekt i to je i također sama tema seksualnog vaspitanja koja također može biti prisutna na ovaj. I to je nešto za sigurno razmišljanje. Za razmišljanje. Tako da ja svaka takva razmišljanja podržavam. Mislim da to... Imamo primere u svetu gde takve stvari postoje i u školama i da to nije nemoguća stvar. I to ima svog rezultata. 1% ćemo smanjiti statistiku kroz to, 1% kroz ovo i na kraju smanjimo 3, 4, 5% možda. Ali to je za one ljude koji se profesionalno bave time, kao što je policija. Mi ni ne znamo sa kakvim se slučajima, sa čime se sve ti ljudi, inspektori i uopšte policija suočavaju. Sa onim delom društva koje mi ne želimo da se suočavamo, ne želimo da vidimo. I to uopšte nije jednostavna i mala priča. Eto, to je moj komentar i na ovo pre i dodatak mali. Hvala vam, Ceco. Hoćete moli da kažemo poruku za sve žene? Pa ni, ja sam već jedan put rekla da prvo ova naša priča, makar sa mog ugla, mislim da iz mojih sagovornika, da sigurno dok se ne dokaže da je neko kriv, ne osuđujemo, ali osuđujemo svaku vrstu nasilja, naravno, u bilo kojem kontekstu. I ja ću ponovo da kažem da poruku neke o sigurno ne... Pa neka se jedna jave od njih stotinu, pa smo ipak uspeli. Znači, ne ćutite žrtve, prijavljajte nasilje, jer niste vi te koji treba da se sramotite, nego ti nasilnici. Svako vaše javljanje, znajte da će spasiti neku novu žrtvu. Eto, toliko to je od mene. Čućemo poruku. Ja ću reći jednu misao jednog mog prijatelja koji više nije sa nama, koji je imao veliku mudrost i ozbiljne godine i koji, kada sam ga pitao kako, da li ti znaš kad je neko kriv, kako čovjek može da zna, da li se to vidi? Da li ti vidiš da je neko kriv?
A on mi je odgovorio, pa svako ko je kriv zna da li je kriv ili nije. Pa vidjet ćemo kako će se to razrešiti. Eva? Meni je jako žao svih žena koje su imale takvo iskustvo, ali nisam za to da sad pozivamo sve da prijave, jer u tim malim sredinama moralisanje je tako veliko da je to dođe isto kao nasilje. Da nekako čovjek mora samog sebe da spase, jer to za sada je tako najbolje. Da brinete o sebi i da vi rešavate svoje probleme. Jer ako računate na to da će neko da ga zatvori za vijek i vijekova i da ste vi bezbedni, pojavit će se novi silovatelj. Da moramo se paziti, čuvati i onda će biti lepši život. Ako uopšte sa takvim uspomenama može biti lep život. Puno vam hvala što ste odvojili vreme, što ste gostovali u emisiji Na pravom mestu. Meni žao što se nismo posvađali. Da. Ne, mi se jer ne neće biti gledanost velika. Evo je tek prva runda. Da. Nadam se da ste dobili prave informacije. Budimo solidarniji, radimo na osjećaju empatije, jer najteže je biti čovjek. Ostanite na pravom mjestu.